Bob. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će utopasti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prosti? Za preplatu! Molim, kada bude on napravljen, ga nosi, vrat! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Mata dela. Bespilotnih vazduhoplova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno. Sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Poštovani slušalci radija Snaga naroda, dobar dan. Dobro došli u prvu emisiju Bukvalno, koja se emituje iz novog studija. Bilo je poteškoća u emitovanju programa protekle nedelje, baš zbog premeštanja tehnike, pa nismo bili ni tamo ni ovamo, nego smo eto i mi probali da idemo na dva koloseka, baš kao što je evo i Srbija pokušava već pogami poduže vreme. I Rusija i Evropa i slatko i gorko i Tito i partije i komunjarstvo i demokratija, ali mi smo to tako morali da uradimo da ne bismo prestajali sa emetovanjem programa, a šta je ovima što na tome kad je Srbija u pitanju bez ikakve logike i dalje istrajavaju, to još uvek nismo uspeli da saznamo, pa hajde da se nadamo da je što se emitovanja programa na radiju Snaga naroda tiče i to za nama, pa možemo na miru da se bavimo ovim što je pred nama, nažalost. Dakle, slušate emisiju Bukvalno, ja sam Jasmina Bukva, s druge strane studijskog stakla je moj saradnik Saša Ilić. U novom studiju imamo ponovo sve mogućnosti za realizaciju živog programa, pa vas u tu svrhu obaveštavam da zaboravite stari broj telefona, pa i nije nam bio neki, to se tako kaže uvek kad se dođe za nešto novo, kao ono staro nije valjalo, ovo novo će biti bolje. A u našem slučaju pretpostavljam da i hoće, jer smo eto malo se opremili tehnički i prostorno i svakako da bismo bili što bolji i da bismo što bolje na što bolji način izašli u susret, što kažu, potrebama naših slušalaca. To je to, ima tu i nekih naših potreba, da ono kad već radimo, da radimo i u prijatnom ambijentu i sa dobrom tehnikom. Pa eto, od sad, evo ima to obaveštenje, dakle, pored toga što treba da zaboravite stari broj telefona, valjalo bi i da upamtite novi, a novi broj telefona na koji možete da nas kontaktirate i da se uključite u živi program Radija Snaga naroda je broj 409-22-84, dakle 409-22-84. Pozivni za Beograd ostaje isti. 011, baš kao što i pozivni za Južnu Srpsku pokrajinu ostaje isti ukoliko verujemo Marku Đuriću, ali ukoliko verujemo svojim očima i ušima, onda je to broj 383. Što se Skype adrese tiče, ona također ostaje ista, dakle i za poruke i za uključenje u program. Naša Skype adresa je snaga.naroda2, pa da ponovimo, dakle 011-409-2284 je broj telefona. Moram da priznam da sam se uželala naših starih dobrih razgovora, pa evo nam prilike da to i nadoknadimo sve ono što smo propustili prethodne nedelje. Tema ima, nažalost, a i na pretek, pa hajde da krenemo polako. Evo, danas je 21. novembar 2016. godine. Pravoslavni vernici i Srpska pravoslavna crkva danas slave sabor Svetog Arhangela Mihajla ili Aranđelovdan.
pa svima koji slave Svetog Arhangela Mihajla, srećna slava. U stvari, pravilno bi bilo reći, neka nam je svima srećan Aranđelov dan, pa i onima kojima je danas samo ponedeljak, da poželimo da se pokaju i opomenu na ovaj dan. Za neke ponedeljak početak radne nedelje, drugi mogu tako nešto samo da sanjaju, ali prethodnih dana primetili smo kako se neki tobože bude, pa je to baš onako bilo burno to njihovo buđenje. Neverovatan je taj bezobrazluk kojim pristojni srpski svet po ko zna koji put pokušavaju da manipulišu jedni te isti, nepristojni, neprizorni, bezočni, takozvani i bivši i sadašnji, a vazda aktuelni, toliko da više ni sami ne znamo ko nam je ovde bivši, a ko je sadašnji, a ko je bio sadašnji, a sad je bivši, i ko je bio bivši, a sad je sadašnji, a znamo da su svi aktuelni više nego ikad, pa tako više se i sami gubimo u toj nekoj odrednici bivših i sadašnjih. Toliko puta im je uspelo da izmanipulišu ovim narodom, da više i ne kriju svoje poruke, jednostavno više to ne pokušavaju, tu manipulaciju da preobuku nešto što tek kasnije vidimo šta je bilo, onako kako smo tek kasnije shvatili da revolucija ne jede, da u stvari revolucija jede ono što se ne jede, pa tako smo i posle došli do tog otrežnjenja, naravno pomoću svega onoga što nam se ocrtalo na vlastitoj koži od te njihove revolucije. Ali evo, sad su oni tobože primetili da postoji neko nasilje u Skupštini, pa sad ako bismo mi koji nismo tamo ni luk jeli ni luk mirisali, ako bismo mogli da istrčimo na ulice i da se tučemo međusobno dok oni jedni druge ne pobede. E, to je ono što nam oni poručuju ovih dana. Pa još nam i poručuju da to izvedemo sve pod parolom bez straha. To je ono što oni zovu hashtag što ide po društvenim mrežama, pa bez straha, samo hrabro, hrabro narode, došlo je vreme i tako te priče trla baba lan. Međutim, baba je to radila da joj prođe dana, nama evo prođeše godine i decenije u isto tim takvim pričama, pa možda nije na odme da se malo dozovemo ovih dana. I da razmislimo pre nego što krenemo u juriš, jer dosta je bilo tih juriša po sistemu napred braćo ja za vama, a znamo kako ti što su za nama vas da nas pretrče na kraju i postanu ne oni pred nama nego oni na nama, na glavu nam se popnu. Dakle, šta oni kažu? Kažu da treba sve to da izvedemo pod parolom bez straha, dakle nije to ništa strašno. Samo treba da se podelimo na za i protiv i da jurnemo jedni na druge, a posle ovi što nam ovde već decenijama vladaju, e, oni će da dođu po ko zna koji put na vlast i da nam pričaju kako će danas da nam bude bolje nego sutra, naravno. Pa čekajte ljudi, nama i danas bolje nego sutra. Što bismo se mi pa još i bez straha borili međusobno za neke vaše interese i svađali se po društvenim mrežama. Da, da, to je bilo ono ovako utisak od prethodnog, moram da kažem, vikenda, pošto nismo još pronašli tu reč koja može da zameni nešto što nikad nije ni postojalo u srpskom narodu, postalo je crveno slovo. Subotom se nekad išlo u školu, nedelja je bila crveno slovo, dan za odmor, ali sad smo dobili vikend i pa smo ga dobili sa sve ovim neprevodivim imenom. Dakle, oni su ti koji su pod istom ovom parolom bez straha izglasavali ove nakaradne zakone i potpisivali nakaradne ove poturačine na našu štetu, naravno. I zašto bismo se mi sad ponašali nenormalno na srpskim ulicama da bismo menjali ovu vlast za istu? Dakle, ponuda je takva da nam se nešto, ono što kažu, ne izlazi nam se danas. A ne, to više zaista ne bi trebalo da može u srpskom narodu, valjda smo se toliko naučili pameti, nego hajte vi lepo u skupštinu, pa se tamo slobodno međusobno tucite, psujte,
vređajte jedni druge, mi onako nemamo pare za pozorište, pa možemo to da gledamo, kažu da smo zato plaćali i plaćamo tu televizijsku preplatu, koju je Vučić onako maestralno ukinuo, ako se sećate, i rekao ne, to više neće moći, e sad je ispalo da je pretplata jača i od Vučića, a mi je plaćamo i evo imamo šta da vidimo. Dakle, ne smeta nama više ni to što se oni međusobno i tuku, psuju i vređaju i ništa od toga nama ne smeta od kad smo shvatili da sve što i onako govore jedni o drugima, sve su u pravu, a mi da ovog puta, najbolje da ovog puta sedimo, gledamo i čekamo da vidimo šta će da bude, da će da se uzmu na kraju, što reče ona baba koja je gledala porniće. Da, tako nam je bolje nego da se kidamo zbog onih koji će kad god se ta utakmica njihova završi, neko od tih, nije to poluvremen, više i ne znamo koliko tih ima poluvremena, dakle, kakav god rezultat da bude na onom skupštinskom semaforu, oni će da prave međusobno te neprincipijelne koalicije i da ih štiti i imunitet i puter na glavama, činjenica da tog putera na glavama svi imaju, pa njime i ucenjuju jedni druge, trguju, tako reći, i tako se po tim klizavim terenima, što ih ostavljaju ti puteri, u stvari i grupišu. Eto, to je, eto, da kažem tako, neki moj odgovor na ove javne pozive takozvane opozicije kao i takozvane pozicije, da mi sad nešto treba da preduzmemo kako bi se u srpskom parlamentu zaveo red, a da Maja ne plače, a da Rističević ne vređa, a da Radulović ne napušta ovu salu, a da Šešelj ne glumi ovo što glumi, a da nam se Vučić ne potriše više od ovog što i onako nije normalno. Naravno, ukoliko svi mislite da sam zabasala i vi imate bolje ideje od ovog mog predloga za nečinjenje, telefon Radija Snaga naroda je nov i u stvari telefon i nije nov, isti je telefon, nego je broj telefona nov. Evo što volim ovo precizno izražavanje. A broj telefona je 011, pozivni za Beograd je 011, a onda ide 409 22 84, pa izvolite, javite se, mi smo tu samo za vas. A dok se neko ne javi, pa zašto ne bismo i mi malo ovako dušom danuli sa jednom ovako pesmom koji će Sale sada pusti onako od reda, što kažu. Dobro jutro Šumadio, Srbijo, sretna slava, srećna slava domaćine, mislim jeste 11 sati i 48 minuta, dakle još imamo nekoliko minuta kad možemo ovako da kažemo dobro jutro, ali evo rećemo i dobar dan, jer znamo da su domaćini koji danas slave odavno na nogama, pa je odavno prošlo vreme da se njima nazdravlja do sa dobro jutro, nego srećna slava domaćine, neka nam je Bog u pomoći, drugi niko neće. Evo nas i Božjom pomoći i nas u Radiju Snaga naroda u novim prostorijama, pa imamo i novi broj telefona za uključenje u program i samo vas čekamo na broj 011-409-2284 ili Skype adresa snaga.naroda2. Kao što sam u petak u emisiji Bukvalnik analitičari i najavila, a ne znam koliko se čulo jer smo imali, kako rekao, i tehničkih poteškoća, dakle, ove subote boravila sam u Leskovcu, pa evo da i o tome nešto kažem, zavređuje da se čuje i da se sazna, ali pre toga da vidimo, očigledno da je neko već, nije, a? Halo, jeste, uključenje. Da. Halo? Da, da. Dobar dan, izvolite. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Evo, ajde, vidim novi je broj, pa sam sad baš uhvatio kad ste rekli, pa ajde da se javim. I jel funkcioniše novi broj? Pa funkcioniše. E, to je važno. Mada mi onaj lakši bio za pamćenje i tako. Aha, bio. Pa da, navikli smo, jeste. Tako. Pa evo, pre nego što krenem malo da pričam, da čestitam slavu svim koji slave danas. Eto, to je ono što je hrišćanski. Lepo, da. Pa evo, šta da kažem, opet tema ima mnogo, šta znam, evo skupština, ajde da ono, sama skupština, to nije više skupština koja se brine o državi,
nego se brine kako da razori državu. Uh-huh. Svi zakoni koji se tamo donose su razarajući. Ti tamo botovi, ja ne znam kako da nazovem te poslovnike, to su botovi kojima je već isprogramirano šta će da kažu i šta, kako da glasaju, to za mene više nisu ni ljudi, ljudi bez časti i morala. To je moje mišljenje. I mislim da se masa ljudi slaže sa ovim, ali šta mi da uradimo da te botove odatle sklonemo? Jer jednostavno ljudi koji ne vode računa o prvo, ti ljudi ne vode računa o svojoj kući, a onda ne vode računa ni o tuđoj kući, onda ne vode računa ni o državi. Sad kad bi se pogledala biografija tih ljudi koji su u skupštini, ja bi volio baš da se i pogleda biografija, njihov porodični status, ko su, šta su, gde, kako, ja bi 80% je negativno. Po mojim stavovima. Pa naravno, a svako ko je već duže na nekoj funkciji, korenim u vuku do nekog komunjarskog legla. Tačno. Što je najgore, da. Tačno. Svi su oni komunistička deca, kako se kaže. A došli su na vlast na toj antikomunističkoj priči, tobože. Pa da. Ali u stvari, svi su oni skrojeni, pripremljeni. Znate, propadanje naše nacije nije ono bilo sad, zadnjih 15 godina. Ona je zadnjih 100 godina, da. Ali ajde, masovno, najdramatičnija promjena našeg nacionalnog uverenja i tradicije gdje se mi odričemo je zadnjih 50, od drugog svjetskog rata. Ali je maksimalno promjena vršena, jer ne može se ovo promijeniti čovjek za jedan dan. To treba ipak dugo da se radi. To je počelo još 60. 70. godina. Kad smo mi prvi put izgubili decu sa pojavom predškolskih ustanova, sa pojavom de, kako se kaže, da se stvaraju janjičari novog svjetskog poretka. Kad smo počeli da ih trpamo u neke kolektivne družine, da. Tako, da meni, kaže, socijalizacija. Socijalizacija, kaže, ne može to sa babom, dedom, ujnom i ujakom. Tako je, pa se druži tu, svi se družili u komšiluku, u selima, to je socijalizacija. Da, šta je, nije bilo potrebe nekada se dete čuva, nije to koza da se čuva, nego se pusti na ulicu da se igra s decom. Tako, i onda se jednostavno krenu od toga. I ti, ja dete, to je, nisu nama deca današnja kriva. Ili mi koji smo odrasli sad i nismo bili deca u ovom stanju u kojem se sad nalazimo. Nismo mi krivi. Da. Kriv je onaj ko nas je vaspitao tako. Da. Vaspitanje se nosi ono što čini čoveka čoveku. Tako da, kaže sad zakon o porodičnom nasilju. Da, ljudi moji, zar mi nemamo zakon za to? Zar to nije krivično delo ako neko prebije ženu, nego moramo pravimo novi zakon? Ja to stvarno ne razumijem. Tako, tačno, krivično. Šta to je do sad bilo dozvoljeno? Ali niko se ne bavi uzrokom šta je to dovelo da se mi nađemo u takvoj situaciji. Niko, čak naša država se ne bavi ni posljedicama toga, nego gleda da još to više zakomplikuje. Pa šta oni misle? Da će oni sprečiti porodično nasilje ako pohapse sve muškarce, odvedu i privede, pa šta? U čemu onda? Šta? Da. Šta će biti? Šta je dalje posljedice? Šta se dogodi kad se taj otac porodice vrati u tu porodicu? Jer ga sin prijavio pa je bio tamo na 7-8 godina. A naravno, jer tu će se pomiriti posle. Tu će se raditi, ako pitate sin ili čerka, daj mi 10.000 za patike ili za neki tamo, ti kažeš nemam, ili ne dam, on će te optuži da je to psihičko nasilje i pozvaće te policajca koji će te pritvori i šta onda? Pa šta je to nego razaranje? Pa to je razaranje porodice. Ja ne branim. Naravno, niko nije za to da se sad neko, nego prvo treba se bave uopšte uzrocima takvog ponašanja u porodicama. To je samo
socijalni status u stvari. Na kraju krajeva svako ko ima dovoljno da preživi, oni ne pravi svakakve gluposti, nego čovjek iz jada mu svašta pada na pamet i počne. Pa vidi, sad ne mora da znači i to da je socijalni status glavni uzrok. Pa imaš zemalja na zapadu gde je socijalni status kome oni teže, da, veći je razvodi nego ovdje. Da. Pa je tamo u pitanju. A dobro, to postiče razvoj. Ja pričam o tome da smo i kao narod postali sve labilniji i sve manje tolerantni na sve i svašta, naravno, pošto nismo u mogućnosti da to ispoljimo na onome ko nam je stvarno kriv, onda se onako istresemo, narodski rečeno, pa na najnedužnijem. Pa tako nećete čovjek rezervirati, stižemo računi, stižu, da, ovo, stižu izvršitelji, procenitelji, nemam, da, pojma, sve šta, a on nema uslove da izmiri to. Da. I daje, pa daje svađa. A živiš u gradu u kojem ti ne možeš da, ako nemaš primanja, ne možeš da izmiruješ, ne možeš da živiš. Da, ne možeš da živiš. Drugo je na selu. Zašto je selo ima svoje prednosti? Zato što tamo imaš, ne zavisiš od države. Mada će i tamo već polako, vidim sa tim. Pa zato što više nema mladost. Da. Tamo se povlači crta, zato što svaki seljak kad vidi u gradu da je oni su namestili takvu situaciju da u gradu bolje živo. Da. Da se manje radi, a bolje se živi. Na kraju će ispasti da gleda da pošalje svoje dete, zašto je otac uvek govorio uči da ne bi radio. Da ne bi radio, da, tako smo mi ušli. Tako su nas učili. Pa jeste, to je činjenica. Jer tako je i bilo stano. Tek razmišljao o tome, šta to znači? Da. Koja je to floskula, uči da ne bi radio, da se ne bi mučio, da ne bi ovo, da ne bi ono, razumete? I onda, ali nije razmišljano, pa taki je trend bio, to je to o čemu govorim, da smo mi razbijeni. Da. Ja nisam rekao da svi moramo u selo, ali makar 60% nacije mora da živi u selu i da se bavi nekim drugim poljoprivredom i nekim drugim zanimanjima koja su prilagođena za seoski način života. A ovi ostali da, naravno, treba nama i industrija, treba nama i druge institucije koje more zadovoljavaju. I to je taj kruh koje, i da će biti svi sresni. Ja živim vamo, ja kupujem od tebe, ti od mene ovo, ti ja te usluge. I to je normalno. Pa mi nemamo normalno raspored. Kod nas se sve zasniva na zapošljavanju u administraciju, u državna preduzeća, javni i kod stranih investitora, da. E, i to. I onda ti si razbijen. Ne, pogledajte, u Srbiji investitori dobijaju, stranci sve. I ako daje, još čovjek kaže u Novom Sadu, kaže, plata je od 24 do 34 hiljada. Da. Za ovo što otvorio. Ali njega ne interesuje da on nešto drugo pokrene. Zašto nije rekao, ajmo braćo, Srbi, hoćemo da nećemo zatvarati tu. Evo, daće vam država ko hoće, više njih. Pa pokrenite tu, evo vam pare, pa kad krene, vratit ćete to. Dajte radnicima koji će ostati bez posla da pokrenu privredu svoju. Nemoguće da ne znamo ništa, da radimo, da ovo sve daje drugima. Pa ne znam da li ste primetili sad kad je bio u ovoj Astani, u Kazahstanu, kako je hvalio tamo, vodili su ga da vidi šta je Energoprojekt izgradio. A to je srpska firma koja, dakle, može tamo da gradi gdje su ove najsavremenije. Dobro, jesu satanistički, ali tako su oni odabrali da budu te građevine. A ne može u Srbiji da radi ni jedna. Tako je. Evo. Čak su ih i okrivili za onu izmišljenu priču o tunelima i šta sve ne. Ja ću mu uzimati, kaže, pa sad ova firma kad krene, to je porezi, mi ćemo graditi put, ne graditi. Pa čekaj bre, čoveče, diže od stranca kredit da plati stranu radnu snagu. A bre, pusti puteve, sad daj uposli, pa ćemo puteve, će svako posle da pravi svoje puteve. A ne od jednog puteva, kakve ja koristi imam od autoputa koji ide tamo? Pa još i deonic. Možda neću nikad njime ni proći. Samo znate, jedino što je stvarno urgentno, to je ta Ibarska magistrala, ali očigledno da će ona doći na kraju, pošto je to urgentno za srpski narod, a ne za šiptarski. Pa imamo preći sad stvari, to je isto da ja dođem do para pa kupim kola. Jeste. Vozim se kolima, a ovamo nemam šta da jedem. A decu privodite jer su nasilni jedni prema drugom kada gladni. Pa ne, mislim, ne treba deci zameriti, deca su deca.
A dobro, ja sam metaforički malo. Znam, bio sam dete, da nije bilo strogoća u kući i neke stvari vaspitavanja na takav način, meni je to tad delovalo da mene otac ponekad istuče zbog neke, ali u stvari sam posle video šta je to. To se kasnije vidi tek, da. Pa kako da ne, jel' to nam treba da bude tako način vaspitanja. A ne, danas se krene, zašto su problemi? Pa zato što smo mi usvojili zakone koje ljudska, dečija prava, sad će biti ombudsman za decu. Pa da, imaćemo i to, imaćemo i prava kućnih ljubimaca, mislim da i to imamo. Pa ne, pa mi to ne smemo da kršimo. Pričao sam sa nekim Hrvatima iz Hrvatske, pošto sam pa kaže, vi niste uopšte svesni šta sve još treba šta da se primjenjuje da i kakvi zakoni dolaze. Da. Mi toga nismo svesni šta nam oni rade, ali ne mogu opet da se otmem utisku da ovaj narod, ne znam da li da ga nazovem narod, ovo nije narod više. Ja ne, mislim, ispadne glupo ja sad svoj narod, ali ovo nije narod. Narod je neka skup, trebali da smo jedinstveni u nečemu. Pa malo smo se pomeli, do duše jeste, to je tačno, ali ne toliko da baš ne bismo mogli da se zovemo narodom, jer očigledno da se taj novi svetski poredak, kad smo mi u pitanju, najviše muči, jer nas je najteže prilagoditi. A treba da nas prilagode onome što je u stvari taj novi svetski poredak i planira. To je jedan od projekata da se svi strpamo u gradove. Ali vidi, ako toliko oni imaju argument za tu evrofanatizam, za te načine i ekonomskog i kulturnog i svega onoga, ako su toliko im argumenti jaki, daj onda suprotstavi suprotne argumente. Da. Gledam njega sinoć u intervju, nisam mogao, stvarno sam gledao malo, pa na prekid, pa opet vratim, čovjek nema ni jedno ono što kaže argument, da to stvarno potkrepi, pa da je to. Pa kako, nema. Kad on vodi intervju sam sa sobom, on sam sebi... Pa naravno, ovaj ulizan i prepredeni komunista kojeg nikad nisam volio, pa takvi novinari nama kroje sudi. Ma da, estradni cinik, da. Misli, ako pozove nekog izvan, pa i onoga koga pozove, ko suprotnog mišljenja, on ti teče, bre, totalno. Da. Ti ako gostuješ kod njega u emisiji Ćirilica ili nešto, ti ušte izgubi smisao ono što si ti rekao. Jer ti svesa. Pa očigledno, jer on ne radi za narod, on radi za pare. Pa naravno, to ako veći gospodar naše života, toliko je ubeđen u svoje ideje i u sve to. Pa daj bre, daj druge misli, daj nešto. A ne, u svakom njegovoj izjavi, oni meni, oni. A sve misli na Demokratsku stranku i na ono. Pa u stvari daj treće koji su protiv i njih i njih. Da. Ne, on ne pominje treće. Pa zato što su ti ratovi njihovi interni koji oni... Pa naravno, i onda tako to ide iz dana u dan, iz dana u dan. I onda otvori neke firme, pogledam tamo onu omladinu što mu sinoć aplaudira iza njega. Pa ne mogu da shvatim, ne mogu da shvatim, toliko mi je krivo, toliko mi je bedno sam se osjećao kad vidim aplauze. Mi smo strogo na evropskom putu, mi vodimo računa, a oni aplauz na to ide. Pa ne znam šta može da ti plati, ako su dobili po 1000 dinara za to gostovanje tamo. Mada ovo su verovatno aktivisti bili i oni, svoje dovede. Pa nema veze i da su aktivisti, razmislite, deco moja, ajde da kažem. Ali tačno se zna, on kad govori, govori radnim tonom i onda kad poviši ton, odmah ide aplauz, to im je signal da sad treba. Pa naravno, a da li može neko, pa onda je to ono što me toliko ubilo me jednostavno kad vidim, ne, ja njega kad vidim to ja znam šta, ali samo odnos u publici, to te ubija i oni dočeci u Novom Sadu, bilo je 3000 ljudi, gledam ona omladina tamo koja radi za onim mašinama tamo, to su sve mladi ljudi za platu 25 hiljada. Pa sram ga bilo. Kaže, najviše su pogađeni moji otac i majka, penzioneri, njima je najviše. I njegov sin koji ne sme da se pominje, koji se školuje za 12 hiljada evra godišnje. Tako je.
E to je naša ono... deca će da vuku one kablove, gledala sam, da, znamo čemu pa, pričate. Za 20.000. I onda ti priča, pa ako si već doveo, ako si makar im daj pristojnu platu da može od toga da, da živi, ali, ali nažalost to ide sve u tom pravcu da, da, da jednostavno nas, ono, mi smo razmontirani već, ali nije sve razmontirano i on toliko rade ubrzano to. Što je njima sad potreban ovaj zakon? Zašto im potreban? Pa ide porodični zakonik. Treba pripremiti. Zašto se odjednom pojavilo na televiziji toliko nasilja? Sinoć gledam emisija na Pinku je uporedo bila, pa sam prebacivo s jednom. Da, onda kad, kad god nešto neko nakaradno podrži, oni to ovdje kod nas izreklamiraju, mada nema s nama nikakve veze, da bismo se mi polako navikavali da je to može da bude normalno. Pa vidi, vidi, Jasmina, ono je uvijek bilo, nas, mislim, nasilja. Naravno. Naravno. U kojoj to, ono, jednostavno, ali da je, danas ludaka ima, ima. Ali treba voditi računa kako su ti ljudi postali ludaci. Tačno, pa dobro, ima, ima i ludaka za koji stvarno nema opravdanja, nema, nema uzroka, jednostavno pa, naravno, takav je čovjek, naravno, ili alkoholičar, ili je nasilnik, ali tako toga je uvijek bilo, pa, pa ili porodica ili komšiluk pozove policiju, policajac dođe, uhapse ga, odvede ga, prive, a sad šta su oni prvo uradili? Prvo su iz kuće izvlačili ženu i decu, a njega ostavljali, nasilnik. A onda su nas, eto, ovim zakonima sad pokušavaju, na kraju ćemo svako ko povisi ton, da dobije tu, ukoliko naravno nekome negde zasmeta, ne znam, pod tim ne znam. Zakonom ćemo imati pravo da ga privode. A ne znam šta to znači psihičko nasilje. E, psihičko nasilje, to je, ja pazi, mislim, to kažu da je to gore od svakog nasilja, eto, to je, ovi nežni i osjetljivi. Pa vidi, sad svak, mi smo svi problemi, a toliko ima, pa naravno da ima svađa. Da. A sad može se to zloupotrebiti tako lako. Tako lako se može zloupotrebiti. I onda ti si u nebranom grožju, jednostavno nemaš izlaza, jednostavno uvijek će neki od partnera da posegne za iz kaprica, što se kaže, i pozove policiji, gotovo je. Da, kaže, on meni ovo rekao da sam glupača i to mi rekao tri put i ovaj ga hapsi. Pa naravno. Pa što nisi to vodila računa kad se udavala, da ne nađeš takvog ko će to da ti viče. Pa naravno. Te psihički zlostav. Ja ne mogu vidjeti. Sad, mislim, ne mogu, možda ću pogrešno biti shvatio. Javlja se sinoć u emisiji onaj Čermenko, kako li se ona, što je ubijena u Novom Sadu od dve godine, tri. Da, da. Ona, fotomodel, šta je bila sa onim nekim mafijašom, pa je ubio. Njen otac se javlja. Sad, ja bi njemu postavio pitanje, Bože me prosti, mislim, ne mogu da, jer ipak je ubistvo. A zašto je dozvolio da se ona sa njim viđa? E, je li, znate ko je on? Mafijaš? Ono, ispetoviran, sa džipom, sa ono, zašto je dozvolio da ona sa njim bude? Ili da se viđa? Da, problemi nastaju mnogo ranije, samo što a, neko naravno, tu vidi i šansu. Da. I onda on priča o ubistvu, pa naravno, a ko je ubio onu što je bilo u Hotel Hayat? Da. Devojku. Da, da. Pa se pričalo ono, Željko Mitrović u novinu, pa ništa. Ko je to ubio? Isto je nađena mrtva. Pa ja znam jednu priču, eto recimo narodski, kako narod to sve ovaj, ume da obradi, kaže, ovaj, žali se ćerka majci da je muž pije, a ona joj odgovara, pa u kafani si ga upoznala. Nešto nam se događa, se čujemo? Pa naravno, zato što jednostavno se ne gleda danas, nažalost, devojke, devojke, ne mogu se više ni zvati devojke, znaš šta je devojka. Da će za imovnim stanjem. Da, pa to im se plasira preko medije. A, naravno, zašto, ako već toliko nasilje, toliko ono, što timovi show, ovi parovi, on, razne emisije, nasilni filmovi, nasilna muzika, na sve je živo nasilje. I crtani filmovi su sad nasilni. Pa kako da ne, sve i u naše vreme bilo. Isto, ono, piješ Mornar Popa i popije Tarzan i neki, pa bilo je. Da, da. Pa bilo je. I sad ti sebe zamišljaš kako ti kao klinac, ono, sad ćeš, i onda kaže kljukaju sa ovim, kljukaju sa onim, pa ovo, pa
pa se nadrogira, pa... Da, ali smo tada imali porodicu na jednoj strani, pa je to sve nivelisano, a ovo sad je pušteno, baš prepušteno. Pa naravno što se ipak vidi, tad još nije toliko razbijena bila porodica, još je ono ostalo traga od starog vaspitanja, pa nije toliko... A danas je toliko sa pojavom novih zakona o ljudskim pravima, pravima žena, pravima deteta, pravima ovog, pravima onog. Pa ja ne znam, žene same trebaju da se zapitaju čemu ovo vodi. Da. Čemu ovo vodi? Šta će meni ovo... pravo da radim do 65. godine? To treba se zapitaju. Do penzije. Šta će mi to pravo? Da je sreća, država u koju ja zamišljam. Žena bi bila stup kuće. Da, ne bi ni radilo. Koje bi se bilo omogućilo da ona vaspitava decu, da ona, a muž donosi sve što je potrebno. A onda bi se uštedelo, da kad bi tako bilo, uštedelo bi se i na obdaništima, i na policiji, i na svemu i svačemu, jer bi ti ljudi stasali u zdrave ljude, normalne, ne bi bilo toliko posla oko naroda. Ne bi samo neko vaspitava decu u obdaništu, žena koja ima tri razvoda, da, neudavača, neudata, mislim, kako nam može biti udata? Da, ili mi socijalni radnik šalje, recimo, nečije dete kod psihologa, ni jedna ni druga nemaju decu. Tako je. Sve iz knjiga naučile šta treba da se zna. Sve je poremećeno. I meni ona sinoć i sigurni kuća, ona natekla kao da se... A ste vidjeli kako se ona žena transformiše od ono kad se prvi put pojavila do sada? Pa naravno, zato što ona ima dobro plaćena. Pa ona je jedna najplaćenija. Ona se setila. Ona se prvo setila. Ona to zloupotreblja, sigurna kuća, sigurna kuća. Pa šta znači sigurna kuća? Sve te neke politike ovde sprovode ljudi iza kojih niko ne stoji, kao recimo Nataša Kandić, koji niko nikad za nju nije glasao, nikad ovaj narod nju negde nije zaposlio da ga ona nešto zastupa. Mislim, uopšte ne znam ko je njoj dao pravo, ona tvrdi da je pravo daje neka njena vizija, ona ima viziju. Pa eno pun laza takvih što imaju vizije. Pa evo, ja znam masu žena koje se suprotstavljaju ovome. Naravno. Masu žena. Svaka normalna žena se suprotstavlja. Ali one ne mogu doći. Zašto ne pusti, evo, konkretno od vas tri neku, ne pozovu neku emisiju, vas tri, Snage naroda. Žensku snagu, mislim. Jovanu, tebe, nije bitno od koga. Pa da kažemo i suprotno. Pa će druge žene, pa nisu sve žene zaješile na tim krilima kako se serije. Pogledajte u skupštini kad se obraćaju. Narodni poslanici, poslanice. Očak ona iz Nove Srbije, vojnikinje. Da, vojnikinje, da. Vojnikinje, termin vojnikinje. Pa onda, da li ste gospođa ili gospođica kad pitaju neku, da bi bili totalno precizni? Sad ja nisam stručnjak toliko da to obrazložim sad, ali onako u glavi imam otprilike poslanik i poslanicu, dva tela odvojena, znači. Da. Nema veze sa zajedno. Poslanica je kad se nešto nekome pošalje. Tako je. Pisano je forma. Narodna poslanica, narodna, ovo, mislim, stvarno čovjek je toliko... toliko smo upali u krizu da čovjek ne može više da se pohvata šta odakle udaraju sve. I to se primenjuje. Pa dobro, kad vidimo ko nam onaj, Ajne Klajne nam rešava pravopis već deceniju i više. To mi moramo da se podhitno, veruj mi, nije ovo više, ne znam šta, ono, jer čovjek gubi snagu i onu volju i želju koju imaš za promenom, za... Ali sve više gubi snagu zato što se mi jednostavno nemamo nikakav odgovor na takvo stanje koje... Pa ne, troši nam, sve ovo nam troši energiju, a drugo više nemamo ni poverenja, evo, ko će sad za kim da krene, mislim, ne znam, ja stvarno moram da me neko baš onako motiviše da bi krenula za njim. Jer odmah u pozadini razmišljam, par puta sam kretao za nekima. Da, eto je problem. A i to je očigledno bio projekat. Pa da. Evo, Dveri su imala šansu. Jesu, kako da ne, na posljednjim izborima najviše. Imala šansu da urade nešto, ono. I ti se razočaraš u to, i šta sad? Ko sad opet da mi? A od ovih novih što ima, to su sve nešto, svako hoće da bude neki... Razumem ja, i ja sam poseban, i ja se ne slažem sa... Ma sve to ja razumem, ali kad dođe dotle, evo recimo, pa eto sad ste pomenuli Dveri. Oni su imali šansu da kao Dveri budu baš ovako iznenađenje na ovim posljednjim izborima, ali oni umjesto da idu jedni s drugim, oni su otišli u koaliciju s trećima, a sebe rasturili.
Znači da je tu neko povuko crtu. Pa naravno. A išli smo tamo još 2010. Da. Sam išao i tu ideju i... Toliko poštenog sveta podržalo tu njihovu ideju. Mislim, ja nisam nikad ni bila ni u kakvoj toj ideji, ali poštovala sam to. Da se okupe svi koji nisu nikad učestvovali na izborima, nepoznati, novi ljudi. Mora, samo tako. Nikad više za ovo ne treba stvarno. Onako kako su nas nagovorili da se nikome više ne smemo da se priklonimo, tako mi sad sami sebi moramo da kažemo da ni za koga od njih više ni na koji način ne smemo da glasamo. Pa naravno. Svi koji su se bavili politikom, eto, do danas, valan, vreme im je za penziju i prevremeno kako hoće. Pa kako da ne, zašto je, oni su napravili taj pomenut, bolje da nisi ušao, ali makar da. Bi bio ti. Ideš sa DSS-om. Da, a da. Pogledaj ko je DSS. Pa evo vidimo. Pogledaj gde je Sandra Rašković Ivić, s kim se sastaje ovamo, za ovako što se pravi da. Jedinstvena lista za predsjednik. Mm-hmm. Ona je tamo. Traže, nude se zajedničkog kandidata sa Čedom i Čankom. Tako je. Pa ti ideš sa takvima, ja jesam glasao za Koštunicu 2008. Mm-hmm. Ali glasao sam zato što sam išao na glasanje, ili neću da precrtam da. Listu. Drugo pa tad je, to je tad bio... Ja sam njega podržavao, da. Evo iskreno, glasao sam zato što je kupio Telekom Republike Srpske. Da. Eto, to je glavni razlog bio. Mm-hmm. Da. A što se tiče njegove... pre toga eurofanatične politike, mm-hmm. pa odjednom zbog Kosova okrenuo ćurak. Mm-hmm. Pa čekaj, za mene su takvi ljudi najgori. Da, da. Pa ne, sad ću da zažmurim, a sad ću da budem protiv, da. Da, ako mm-hmm. mi sad, zamisli sad da nam Evropska unija dadne svakom čoveku po 10.000 eura. Mm-hmm. Svakom čoveku. Da. Pa mi bi bili ne 100%, nego 120% za njih. Mm-hmm. A ovamo što ti razaraju sve, pa nije bitno, bitne su novac, da mi imamo novac. To je taj protestantski duh. Mm-hmm. To je to sve praktično, pragmatizam do kraja. Ma kako? Nije sve novac. To jeste pravo. Ja koliko se... Jer novac se troši i potroši, a ovo što treba da se čuva, to ne bi smelo da se troši. A vidi, se troši, nekim onda... osobama, poput mnogih, da i ne nabravim poimenično, koji se vrte danas u javnom životu, mm-hmm. pogledaj samo njihove biografije, eto, imaju novac, šta da. Imaju osim novca? Da. Ništa. Kakvi su mm-hmm. to ljudi, moralni, bez obraza, bez mm-hmm. časti, bez... To je ono što i patrijarh Pavle rekao. Da li je Soraja uzor nečijem deca? Pa očigledno da jeste, evo pogledajte ispred škole kako izgledaju deca, pa sve mi jeste. To je, nažalost, to je ta gene... Mm-hmm. Ko je Soraja, ko je ova, nemam pojma ni ja kako se mm-hmm. zovu, eto... Ali mi to trebamo da se toga klonemo, da ne, gledamo neke druge vrednosti. Za mene žena vredna koja je udata, ima decu, puno dece, spadam, to je za mene žena. Koja je srećna u svojoj porodici, bude, to je to. A ne razvedene, raspuštene i nemam pojma sa ovim jedno, sa onim jedno, sa onim trećim jedno, pa... Pa ona prva dva bila vanbračna, da, prva dvojica su bili nasljednici, ovaj treći je bio siroma i tako idemo dalje. Pa ne, ja ne nađemo pravo. Bože, Bože, ne volim da pričam o tome, a je ono imala nasilje, a živela je sa vanbračnim partnerom. Pa to je bilo lako, okreneš se i odiš. Šta ti tražila? Oni razumem. Kažu da je to materijalno, kao on izdržava, pa ne može da pristaneš da te neko izdržava zato tako što te tuče, mislim, da tu mi nema logike. Ako si krenula, nisi registrovana, pa onda trpi. Šta, ne razumem, šta je neko da te ja branim, da to psihički maltretira. Psihički. Pa mene maltretira Vučić psihički, onda treba bi ja njega da optužim da nasilje u... Pa jeste, psihičko nasilje, kako ne... Porodica je najmanje jezgro države. I to preko RTS-a me maltretira za moje pare. Pa, tako je. Još mu plaćam da me maltretira. Ako ćemo tako, šta mene sve maltretira psihički i ovo onako, mislim, stvarno čovjek više izludi, ne znaš odakle da se braniš više. Ali, a svaki dan sve više i više stiskaju. Evo, sad se uvodi i nova kategorija procenitelj. Kako? Procenitelji. Au, da, to ime. Da, kaže, policajac će da proceni da li postoji opasnost ili ne. Pazi ti,
koliko je to razgradnja države, mm-hmm. koliko je to privatizacija države. Mm-hmm. Sad meni će doći neka plauša tamo. Mm-hmm. Opet ja već na bio, izvini, plauše. Dobro, znamo šta se misli kad se kaže plauša, ne misli se na plavu kosu, da. I ona će meni doći sutra da procenjuje, ja moram njih platiti. Pa onda mm-hmm. dolazi, posle njih dolazi izvršitelj, pa mm-hmm. će, pa daj još neke, daj još... Pa onda dođe crnka, pa ne znam, se gotovi. Šta čovjek može više da očekuje, ljudi da. Moji, još nismo izgubljeni totalno. Ja molim, mm-hmm. molim, evo, ja ne znam, Bogu se molim da se dozovemo pameti, da se dozovemo. Mm-hmm. U krajnjem slučaju, ako im se ne možemo suprotstaviti na izborima, mm-hmm. da se grupišemo, da se organizujemo, da se vidi koliko nas ima koji želimo drugu Srbiju, pa svi da se organizujemo. I sa tim koje želi prvu Srbiju, ovo je druga, treća, ne znam nija više koja, nama treba prva Srbija ona. Pa naravno. Prva i prava. Da se organizujemo, da makar uh-huh. gradimo onu našu Srbiju koju mi želimo paralelno da. Sa njima. Paralelno. Ja ne znam drugačiji način, da. Kao u Izraelu što se ljudi radi. Naravno. Gradimo, znači, sa njima da pregovaramo, nema problema, živite svojim životom, radite kako vi mislite, provodite da. Se bludnički, svakako, mi ćemo svoju decu vaspitavati u našim školama, da. U našim Tač. Bolnicama, Tač. U našim, plaćat ćemo porez, ali nema, ima, mi kao... Pa, eto, vidite kako se Zukorlić trudi da na taj način funkcioniše njegova zajednica, zašto mi ne bismo to radili? Da, on ima svoje privatne škole, da, muslimane, naravno, privatno. Neće da i šalje kod Vučićevog ovog ministra u školu. Da. I mi bi trebali to da uradimo, to je da možda da malo deluje, i svoje posebne sredine da se izolujemo od njih, jednostavno svoju decu, dobro, sve svoje da posebno imamo. To jedini spas je da se makar spasi što se spasi može. A oni će, Jasmina, mm-hmm. za 20, 30, 10, 20, 30 godina nestati. Pa možda zamisli od Jadranke Joksimović. Od one plave, one druge, kako se zove. Zorane. Da. Mm-hmm. Sad će iza njih ostati. Prosto nećemo moći da verujemo da nam je to bilo. Da. Ni roda, ni poroda, ni da. Ništa. Takvi će likovi da odumru. Ja kad sam čuo podatak, 37% žena na Stari Grad mm-hmm. u Beogradu je neostvareno kao majka. Preko 25, valjda, preko 25 godina, 30 godina, tako nešto. Mm-hmm. A sad ne mogu tačno, ali... Da, madam, neki tvrde da su to i seksističke stvari, međutim, to su žalosne stvari, pre svega za te žene, jer ako se tako ne ostvari, ja ne znam... To je malo se gubi pa smisao. Šta je uspeh žene? Svega. Šta je Bog dao ženu? Pa mislim. Da rodi dete. Pa to je ono... To je ono jedno, jedino bogatstvo. Konkretno bogatstvo i uživanje koje žena tako, može da ima. Sve ostalo danas ima sutra. I pravo, naravno. Evo, mi smo imali tamo, dakle smo da. Od Grahovo, Livno, tamo, taj deo. Imali smo sve. Kraj preko noći nemaš ništa. I što moj otac rekao? Pa ja sam srećan čovjek, imam i dalje vas dvojih. To nas troje. Da. To je to? To je bogatstvo. A zamislite kome ko ni to nije imao. Šta, kud onda? Čemu da se nadam? Zato govorim za ove, te, ono, šta će ona imati? Šta će 40 godina? Ona si dalje uteže, zabavlja se, pa sa 40 godina zabavlja. Da, pa je kupuje tašne, pa se hvali i tako te priče. Pa nemoj da bude nam uzor takve osobe, mm-hmm. takve osobe. A kako to baš ona našla, taj kuna, što se nije za... Mnogo, na svim da. Pozicijama, u svim delovima društva. I što je najcrnije, to su žene koje su zapostele sve te funkcije. Da. I one nama, ko je Nataša Kandić? Prosto, kako ona, ko je Sonja Biserko? Pogledaj samo ko su te osobe. Sonja Biserko je žena čiji je brat ubijen u Zengama i zbog toga mrzi Srbe. Ali to je njen problem. Zašto mi to svi moramo da slušamo, taj njen problem? Pa eto vidiš kako moramo. To je ona izdajnička politika. Kaže premijer, kaže pa dobro, ako dobijaju para neće ga potraše ovdje. Zamislite, pa dajte i mi ćemo da ih potrošimo ovdje. Šta, mi ćemo kao da odnesemo neko. To normalan čovjek ne bi rekao. Baš Čeda troši ovde pare, evo vidim, po Himalajima i ne znam gde više ne je. Pa šta je, eto, to su ti ljudi, to su deca, pogledaj ko su im oče, ko je Vučićev otac i majka, gde su radili? Pa čovjek nije osjetio šta je znači nemati. Naravno. Šta znači
porodica, on to nije osetio. Njega su vaspitali vaspitačici u jazbinama, ovim jaslicama, janjičarskim tim jaslicama i ono, njega je, on nema veze sa porodicom, on ne može da mi tumači šta je porodica. Ne zna ono, čemu mi pričamo, da. On je došao na funkciju, on je ostavio onu ženu, pa takav čovjek ne bi mogao da voli državu previše. Odmah našao lepšu i mlađu. Da sačuvaš brak, ne može da sačuvaš ni državu. Da. To je moje mišljenje, logično. Što je ostavio ženu, nego i decu. Pa naravno, ja. Porodicu razrušio čovjek. Zbog čega, zbog Srbije. Pa druga, pa čekaj bre, šta si ti, ko, jesi ti uzor mom detetu? Pa će moje dete da kada, pa vidi ako je on, onda je to lepo, dobro. Pa on stimuliše na prostituciju, bre. Da, to je to. To je moje neko viđenje. I moralnu i ovu drugu, u svakom pogledu. Pa naravno, eto to sad, ja ne znam, ljudi neka, ali ko, ali vidi šta je opet poenta, ko može to da vidi? Kad je većina ljudi tako, kod nas ovde u Zaječaru i u Boru je 70-75% brakova razvedeni, čak ide i do 80%. Razvedeni. Pa šta znači razvesti se? Šta, ne razumem? Da, priznaje neko da je nesposoban. Ne, mislim, svaki stupanje u brak je kompromis. Naravno. I čutanje i sve živo je to. Ne možeš ti svađati uvek. Ima neka, kad je muž u pravu, nekakav, ali nema svađe. Koja svađa? To se povlači, se jedan se uvijek mora povlačiti. Da. To je tako. Ja znam, moj otac kad je čerci govorio, svoje čerci, moje sestri govorio. Da, kako i kako se ponaša. Pa zato im je brak opstao. Da. 27 godina su braku. Ne zna kakvi. A mogla i ona, ako se posvađa, a imali su ono, jel, znate, kad se izbegne, ostane se bez svega. Bilo je, mogla je gađati ga pikslom, gađati ga, ovo, gleda, gotovo. Da. A tako je, tako je. I šta posle kad se razljuti i kad shvati da nema bolje? Pa naravno, bre, svako je u trenutku. Onda glumi samohranu ženu, da. Ali što je poenta, što se forsira i sad se radi na tome, u budućnosti će biti da je uzrok svog ovoga što se dešava brak. Da, i na tome ide se. Ide se ka tome, da toga nema tamo gde nema braka. Na RTS-u, na gostovanjima, ljudi, nemojte da idete u brak, vidite da u braku funkcionišu nasilje, ubistva, ovo ono, pa će se mlade devojčice koje gledaju to reći, pa neću joj brak, bre, tamo će me ubije neko. Da, da. To je za budućnost, sve se radi smišljeno i promišljeno za budućnost. Da, njima mi ne trebamo ni kao narod, ni kao pojedinci, da. Da je brak ovo, da je brak ono, i šta će biti? Devojke će praviti decu u pruveta, iz pruveta, ili će s nekim tamo otići, ono... Ili će plaćati onu surogat majku, da. Pa da, i to će. Pre neki dan isto gledam godišnjica, nemam pojma, onog Elton Johna, on s onim stojim, ima dvoje bliznak srećna porodica. To se tako, ono, baš gledao sam, nastajao sam. Srećna pederska porodica, a? Imaju divno djecu, oni su zadovoljni, srećni. A znaju ko je mama, ko je tata, ne? Tako je. Jedan je majka, što kaže. To, ali nažalost, i takvi neće imati više od koga da uzimaju djecu. Pa plaćat će, bit će radna snaga za rađanje dece i to će da se plaća. Jedno vreme sam bio podatak da je 200.000 bračnih parova u Srbiji bez dece, kažu da ide i do 400.000. Da. Onako, da vam kažem, onako kako danas nudimo bubrege, tako ćemo nuditi materice, to je to. Tako je, pa jednostavno, ja molim opet žene, molim da ne padaju na ove niske stvari koje promoviše novi svjetski poredak i Evropska unija i šta ja znam ko. Da shvate da su njihovi muškarci Srbi ipak nešto drugo, veće nego što one sad su. Da. Ali ja i dalje smatram da većina žena je protiv ovoga sve što se radi, ali ne mogu da dođu do izražaja. Zato volim Srpkinje i neka se ogledaju na svoje, da se ugledamo na svoje pretke, pa ćemo biti narod onaj kako. A ne da se ugledamo na razne prostitutke sa zapada i ili ove što su u strankama koje kakvim, da.
tako, i dalje se moli i da se pokrene, da se ujedinite. Jer ovo, ako se borite protiv svog muškarca, Srbina, borite se i protiv države ove. Da. Ko će ti čini državu? Mm-hmm. Ako mi ne valjamo. Ko će o toj deci, ko će tu decu da brani danas sutra? Francuzi, Nemci i ovi i oni. Da. Da, baš će ovaj Blair da dođe da se zabrine za našu decu. Ako nećete Srbe, dragi, ovo je sve blerizam što, što ako nam... Ako nećete Srbe, ima ovih iz Afganistana, iz, iz raznih drugih. Uzet ćete njih, ali nećete naći bolje, sigurno, od Srba. I bolje roditelje, i bolje domaćine, i bolje... Samo treba razumevanja za te ljude. Ili naš muškarac je u nezgodnoj poziciji. Ili je... doveden je u situaciju da ne može da prehrani svoju decu, ne može da ima decu, ne, i mnoge stvari ga koče. I ovaj čovjek koji razmišlja svojom glavom, koji razmišlja imalo svojom glavom. A još uvijek osjeća onu patrijarhalnu odgovornost da je glava porodice, što eto neke žene tvrde da i toga više ne, ne bi trebalo da bude, kakva glava, svi smo glave, pa gde ode. Tako da i to je ovako otežano u, takvim, u ovakvim uslovima u kojima živimo. A ljudi moji, zar ima lepše, zar ima lepše žene koje su nam iznele kroz istoriju, one su iznele prvi svjetski rat. One. Da, oni su očuvali ognjišta. Tako je. Džabe je bilo da se muški borili da. Na frontu, da nije... Ne bi imali zbog čega da ginu, da nije bilo žena i dece u kućama, tako da nisu je. Ostali oko ognjišta. E to su, to su... To je ta veza. Koje, danas naše Srpkinje koje trebaju da budu takve. A ne razne soraje i tako neke da. Kojima ništa nije bitno. I da ne kvarimo ovu priču do sadašnju više s njima. Hvala vam puno. Živa bila. Hvala vam puno, prijetno. Evo, čuli smo da zanimljive i predloge i ideje, a boga mi i konstatacije. Pa lepo je bilo da razmislimo malo o svemu ovome što je gospodin naš slušalac iz Zaječara danas izgovorio. Ma kako to neko nas sad svrstava ovde i onda, na to više ne treba da se da obraćamo pažnju, nego sve ono što nam se, što nas podsjeti na neko zdravo razumsko razmišljanje, da što više razgrađujemo i razrađujemo u svojoj svesti kako bismo stvarno sami sebi pojasnili gde, kud ovo vodi, ovo od čega pokušavamo da se izbavimo. Na različite načine, naravno, pa evo, sad ću posle ovog uključenja da napravim još jednu kraću pauzu, pa se čujemo i dalje, idemo sa programom. Dakle, u novom, novom prostoru, sa ovako poboljšanim tehničkim uslovima, sa novim brojem telefona 011-409-2284. Dakle, 011-409-2284, to je telefon za uključenja, pa izvolite, evo, nakon kraće muzičke pauze, javite se da popričamo o svemu što nas tišti. 011-409-2284, novi broj telefona na koji nam se javlja ko? Halo? Halo, dobar dan, ovde Borka Milanko Crepina. E, dobar dan, gospođo Borka, kako ste? Da vam čestitam u novom ambijentu. Aha. Ali da mi ostanete onako moćni kao stari ambijent i još moćniji. Hvala vam. Sa mnogo uspeha i nadam se mnogo raznih komentara. Hvala. Slušala sam pažljivo prethodnog govornika i razgovor. Pa sam nekako pokušala da vidim šta je zajedničko svim tim temama, pošto je veoma mnogo tema nabrojano i pitanja postavljeno. Pa ja bih to podvukla jednom crtom, a to je Meštrović. Aha. Sa onim spomenikom pobednika, kome se divimo. Da, da. Tako smo se i sinoć divili navodnom pobedniku sa kepčetom na glavi. Meštroviću i Sonji Biserko, koja je frustrirana, ne verujem da je zbog brata, jer mi ne deluje takav karakter, mislim, takav da, da. Osoba, apsolutno. Pre bih rekla da je Sonja Biserko preko majke u stvari povezana sa Don Šime, sa Paga, ne znam da li se to... Pošto sam se ja bavila nekim istraživanjem po dokumentaciji, između ostalog sam
ušla u dokumentaciju Zadarske biskupije gde su se zemljišta prebacivala sa pravoslavna na katolička. Uh-huh. A tu je značajno Dugo Selo i Pag. Uh-huh. A živela sam u Bjelovaru, a gospođa Smilja Avramov ima dokumentacije, pa sam nešto ja pridodala dokumentacije i kad se povežu lončići, taj navodni Don Šime koji je povezan sa familijom Barili, ako se sećate, protera na Vatikanski, pa odjednom se preobrazilo u poznato beogradsku familiju. Da, da. Tako i ovaj Don Šime koji je što je bio fratar, volio je žene i odakle i stiže nam, prvo je imao u Dugom Selu jedno dete, e onda i na Pagu. Uh-huh. I ta porodica i ta loza je veoma dobro se okoristila do današnjeg dana. Don Šime je 72. umro u Beogradu, prekrstio je u selu Janjevo na Kosovu i Metohiji podobne Srbe, pa su sad katolici, pa mi sad imamo u Prištini najveću katoličku katedralu na istoku Balkana. Pod navodnicima imamo Meštrovića u Beogradu, kome se divimo, filmske nagrade. I danas je na društvenoj mreži se pojavila lista ljudi koji su potpisali priznanje Kosova. Da, da, to sam čula, da. To je grupa ljudi koja ima najbolje plate, najbolji medijski prostor, od voditelja, od glumaca. To je, gospođa Borka, to je za njih ugovor o radu, koliko ja znam, to što su upravo potpisali. Upravo tako, znači onaj ko je u Srbiji najveći antisrbin medijski, on će imati iz državnog budžeta plate i tako dalje. Onaj ko u Srbiji najviše radi na autogenocidu, ko pomaže autogenocid, taj će imati sve privilegije iz poreskog budžeta. Danas je 21. svetac koji se pobunio protiv đavola. Da. Najbliže rečeno laički. Naše đavolje gnjezdo od Meštrovića, NDH do UČK je mala linija. Mi smo zaboravili jednu važnu reč u našem govoru, to je Šucke. 100-godišnjica Prvog svetskog rata, gde je svaki treći muškarac pravoslavni Srbin poginuo. Mi se divimo nekom Meštrovićevom kepčetu koji jasno ukazuje od 27. godine na ovamo. Sva Meštrovićeva dela kad proanalizirate, vi shvatite kako je moglo doći do toliko genocida nad Srbima. To je onaj problem gde vi opraštate dželatu i igrate se sa dobrim namerama do pakla. Da. U tim dobrim namerama do pakla veoma je teško živeti kao Srbin u Srbiji. Sami svoje deci popločavamo puteve s tim. Da. I šta koja ostavština deci? Da li ova deca koja su išla i idu svake godine na Vidovdanski marš 300 km i koja stvarno poimanje vere pravoslavlja doživljavaju ono što je najmoralnije. Ili oni koji će mi puštati balone pored Meštrovića i paradirati pored svih državnih institucija za pare poreskih obveznika. Da. Da li se divimo što je prethodni slušalac naveo sve te TV poruke ili radne poruke ili novi rečnici. Eto, pre dve godine je postavljen spomenik koji je finansirala Rusija. To je podignut ruskim i srpskim braniocima Beograda u Prvom svetskom ratu, koji su stvarno bili nesebične žrtve za naše živote i za našu slobodu.
ko posećuje taj spomenik? Da li se taj spomenik pojavio na televiziji? Ali očigledno da je ovaj... Spomenik je u obliku krsta i isklesanog Svetog Đorđa. Tadašnja carska Rusija nije imala novca za sebe, za neke stvari, ali je kupovala da bi odbranila Beograd. I ko je sad tu branio od Beograda? Ono golo dupe sa kepčetom što je okrenulo leđa i što bukvalno... To i nije tako zalu dugo stajalo u magazinu jer je trebalo da bude postavljeno na Terazijama. Izvinite, nisam dobro čula. Kažem, pretpostavljam da nije baš bez veze to što je dugo stajalo u magacinima, jer je trebalo da bude postavljeno na mestu Terazijske česme. To je bila ideja, koliko ja znam. Pa, poenta jeste u tome, sva ta priča da su žene bile stidljive i tako dalje i napravljeno pored hotela Moskva, pored svega toga i ta fontana i... Svi ti simboli su simboli inkvizicije srednjovekovne. Da. Za mene, znajući ovo sve što sam sad pomenula, nisam i ja to ranije znala, je u stvari pobeda inkvizicije nad pravoslavljem. Katoličke inkvizicije. Pa imamo onu piramidu u Knez Mihajlovoj, evo i dalje. Ali to su simboli inkluzije... bolesne pameti, bolesne vizije, neke zajedničkog života na ovom prostoru. Jednostavno ne mogu da shvatim da u toj meri mogu mrziti svoje poreklo i prećutati kad saznam za to. Da. Ali razlog i sama stvar... Vi se sad, ne znam koliko se čuli, ali evo sad mogu pomenuti, prethodni slušalac je rekao kako se razočarao u Dveri. Ali onog momenta kad sam saznala da Sanda Rašković i dalje radi, ima oficijalnu platu u Centralnoj evropskoj inicijativi, koja je perjanica za NATO. Da. Šta onda reći? To je bilo jako teško da se... provuče na samom radiju, jer je bilo neverovatno. I meni je bilo neverovatno da se to ignoriš. Pa onda kad pogledamo njen protokol, ona je uspela prvo na Kosovu i Metohiji da razbije Srbe. Da, da. Ona je tamo napravila 5 frakcija od DSS-a. I to u kratkom vremenu, u 8 meseci. Ja sam nekako sposoban da od jedne stranke napravi 5 frakcija u 8 meseci. Taj će uspeti u službi, da. Taj je sposoban da sve živo rasturi. Jeste da su ovi ljudi mladi, ali poenta je što na nešto simbolično, nešto malo, ne obraćamo pažnju, kao nije bitno. A to je ona surova suština prepoznati loše. Da, ono što je bitno, ma kako izgledalo, nebitno, da. Ne možem, mislim, sad ja sam išao u fondaciju Clinton, ali nisam podržao Hillary Clinton. To je strašno. Pa mislim, šta je podržao Trumpa? Ili je podržala, možda je išao da podrži Billa Clintona. Ali bi bilo interesantno zašto nije išao Izetbegović na taj sastanak. Da, zašto što nije teo da se igra. Koji je predsednik države bio prisutan na tome, kad je već toliko bilo očigledno u septembru da neće baš izbori proći kako se svi nadaju. I zbog čega je išao ovaj poslao Bakira umesto da on ode lično pa da bude pametan kao Vučić? Ja se izvinjavam. A ne čujete me, da. Teško čujem vas, ne znam kako vi mene čujete. Kažem, zbog čega je Izetbegović poslao Bakira umjesto da ode i on da bude pametan kao Vučić pa da ode sam, to sam rekla. I Kolinda, mislim, oni da su bili ubeđeni. Oni bi prvi potrčali da tu ima neke logike. Upravo tako, ja nisam od tih 200 država članica Ujedinjenih nacija, samo se Srbije ispasila u nečemu što nijedan drugi državnik nije hteo. I umjesto da se ono što
naš narod kaže poklopiš po ušima, ti sad i dalje pričaš neka izvinjenja, kao što Sonju Biserko je zaposlio SPS. Da. Prima platu od ministarstva. Da, da. Pa da. Eto, Sonja Liht prima platu od dividende, da, od politike, rasturila ju. Prima platu od ministarstva inostranih poslova, bila savjetnik, ušla u penzioni. Poslanici ušli u penzioni fond i šta pričamo penzionerima? Mi ćemo biti dobri. Da. Kakva dobrota kad vidim koliko našeg poreskog novca rasipa. Evo, recite mi, vi znate i radili ste u tim strukturama, da li je moguće ovo sad što recimo on kaže da ne može da se dokaže da je on odneo tolike pare tamo u tu fondaciju? Nemoguće, mislim, nemoguće je sakriti trag novca. Jeste da mi nemamo sad SDK, da, ali postoji razni ADDOO, postoje razne papirologija, postoji. Da, to se ne nosi u torbi, naravno. Pa, mislim, prosto štampanje novca je veoma kontrolisano. S druge strane, zašto ja tvrdim da EU ne postoji, ne samo zbog vojske, nego EU ni jedan evro nije zajednički svima. Svaki evro ima identifikaciju svoje nacionalne granice, države. Znači, ona zamišljena master i slobodna trgovina nije. Da. Nema, mislim, vi kad gledate ugovore, evo, kako je moguće Ujedinjenim nacijama, ovaj sad hoće da se ovde predstavi za predsednika, Ujedinjenim nacijama mi je angažovao koga? Kalmi Rej, koja je slavila proglašenje države Kosova, pa je onog Italijana koji je sve uradio da dođe do pranja UČK. Isto tako i sad ovih dana, ovaj vikend, da li će braniti Ljajića i Zukorlića? Oni su za mene isti. Ljajić je gori, da, zato što je on prvi pisao ono muslimanske novine 87. On je prvi koji je studirao medicinu u Sarajevu i bio protiv Karadžića. Znači, on je izvor osnivanja SDA. Da. Heroj Izerbegović. Tačno. Zamislite ironiju u životu, evo, Karadžić nam sedi u Hagu, a Ljajić nam sedi u ministarstvu. I drži nam 2-3 Makijavele ministarstva. I Srbi su 50% SNS to prihvatili. Pa da. I nikom ništa. To je normalno. Ako ti očekuješ da ti u paklu sve bude normalno, onda glasi za pakao. Za pakao, pa idemo šta da radimo. Eto, ne bih htjela da dužim, izvinite. Hvala vam puno, ništa. Telefonska linija je jako loša, ja vas loše čujem, pa mi je... A mi vas dobro čujemo, što je najvažnije da će naši slušalci da čuju. Ali vam još jednom čestitam i nadam se da će slušalci da se aktiviraju i da pridonesu svojim informacijama, jer smo uskraćeni 100 godina od Šuckera, znači to je ta bitna reč Šucker, koju smo izbrisali cenzurom iz svih knjiga, a Šucker su isti oni janičari, samo za katolike, i ustaše su bile ništa manje, ništa više gore od Šuckera. To su ti školovani Meštrovići, Bečke škole, koje su, a pravoslavlje do dana današnje, posle evo skoro 100 godina, nije uspelo da skloni najmoćnijeg Šuckera, Meštrovića, koji nam je uništio modernu istoriju. Hvala vam puno, gospođo Borka. Svega toga, pozdrav i do pobede. Pozdrav, pozdrav. Daće Bog, što kažu, daće Bog da i mi nekoga pobedimo i nekad, pa ako treba pritom i sami sebe da pobeđujemo, da bismo imali neku šansu na pobedu, pa i to će dati Bog. Idemo dakle još u drugom pokušaju na pauzu, pa se ponovo čujemo. 409-2284, novi broj telefona, 011, pozivni za Beograd. Danju noć.
Dobar dan još jednom poštovani slušalci Radija Snaga Naroda. Dobrodošli nazad u emisiju Bukvalno. Ja sam Jasmina Bukva. Sa one strane studijskog stakla nalazi se Saša Ilić, moj saradnik. A evo, u toku je, dakle, emisija Bukvalno. Imamo uključenje. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Blagoje Ristović ovde. Dobar dan, gospodine Ristoviću, izvolite. Pa evo, propade moja šetnja, jer nisam hteo da odem od kuće dok se ne javim, ali nije mi žao, nema veze. Aha, samo malo, ja se izvinjam da zamolim Tonce, samo da mi skine muziku, mnogo mi se čuje jako u slušalice, pa vas ne razaznajem baš najbolje. E, sad je bolje, halo? Da, tu sam, ja čujem dobro. E, recite, dobro, sad i ja. Pa kažem, propade mi moja šetnja po gradu, jer sam hteo da se uključim i da vam čestitam novi početak. Pa evo, uspeli ste, uključili ste se. Pa, ali jedno 10 puta sam zvao, pa ima ovaj automat koji mi kaže da ostavim poruku, a nikako da me uključi, nije važno. To će se verovatno tehnički rešiti. Pa hoće, verovatno je bilo zauzeto, pa zbog toga se uključuje. Vi znate moju primedbu, ja... Pa znamo, ali znate kako, evo mi smo od sada, evo ja sam čak danas odlučila, idemo sa emisijom dokle god ima uključenja, eto, to prvi nam je dan, pa ćemo da radimo onako na opšte zadovoljstvo. Ne, slažem se, ali ovaj prvi je 40 minuta govorio, Borka 30 minuta. Ja slušam ovaj radio i da bi čuo šta drugi slušalci misle, naravno, ali prvenstveno zbog vaših komentara, političkih događaja, medije i tako dalje. I to mi propadne zbog ovoga. I ja bih vas zamolio, to je vaša stvar. Shvatam ja vašu primetbu, ali priznaćete da... 5 minuta je dovoljno da mi govorimo, da bi se što više ljudi javilo. Ako ne može u 5 minuta da kaže šta misli, onda to je sad uzurpacija po mome. Ajde da budem tolerantan još 2 minuta kao ovo u Skupštini. Samo da ne budemo kao u Skupštini, ja bi. Naravno, ali nemojte baš ni da budete preterano, to je jedno. Dobro. Druga stvar, ništa, ja Borku poznajem godinama, sam je slušao na Fokusu i tako dalje, ali bih voleo da to objasni. Ja koliko znam, u ono vreme niko nije mogao da predstavlja Jugoslaviju u tim međunarodnim organizacijama ako nije bio njihov kadar i nije bio proveren. Dobro. Ja neću ništa sada da sumnjam, ali bi voleo da objasni na koji način je ona tamo bila i šta je radila, jer pravo da vam kažem, ja sam stara generacija i dosta mi je više tih kadrova koji su sada naknadno pametni pa nam opesole pamet. Slušao sam ih 40 godina ko su solili pamet, sad opet. Ja ne želim da se Borka uvede. Dobro, ali činjenica da ne treba ni tu generalizovati. Ima i tu kadrova koji su i tad mislili o svom narodu i mislili sad. Da nije tako i bilo, verovatno nas ne bi ni ovoliko bilo danas. Pa, iskreno govoreći, ja ne poznajem nikoga. Ne poznajem nikoga, dugo već živim i pratim, iako mi nije politika zanimanje. Ja sam se bavio naukom, ali uvek sam to pratio i ovim ću da završim stvarno. Dobro. I smatram da to trebamo preko ovog radija posebno da propagiramo, da su srpski komunisti više zla naneli Srbima nego Turci za 5 vekova. I da su najopasnije ova njihova deca, ja ih zovem komunistička kopila, koja sada, ko će sve da prebace da su to krivi Karađorđevići. Nemaju oni pojma šta su Karađorđevići uradili, koliko su radili. I samo ovim da završavam stvarno, u vezi Meštrovića. Nemoj Borka sada nam priča, da li on je svetski umetnik i nije kralj Aleksandar bio toliko naivan ko što hoće da nam prikaže. Eto, toliko, jer smatram da imam pravo kao stara generacija da branim tog čoveka koga okriljuje sada za sve, a u stvari komunisti da skinu sa sebe ono što su nam doneli, prebacuju na njega. Izvinjavam se, ipak sam malo odužio, ali evo da kažem šta mislim. Imali ste vi teme i za duži razgovor, ali dobro, kad je čovjek od principa, onda prvo na sebi to primeni, pa dobro, ja sam, evo, pa znamnala sam ja da će naš slušalac da ima primetbe na to dugo uključenje, međutim, evo, kad se javio gospodin iz Zaječara, moram da priznam da sam i ja dosta njegovog vremena, ako to tako možemo da delimo, kao da smo u parlamentu daleko bilo na svoje i njegovo vreme, iskoristila da bih komentarisala zajedno s njim. I evo, prošle nedelje sam radila cele nedelje sama,
Dakle, pričala sama sa sobom uz nešto intervencija preko Skype-a na porukama, kako su tehničke mogućnosti dozvoljavale. I mogu vam reći da je stvarno neprijatan osjećaj kad čovjek priča bez ikakve povratne informacije sam sa sobom, pa prosto ne znam kako je uopšte ovom Vučiću kad počne sam sa sobom da radi intervjue, ove što ih radi svakodnevno. Zbog toga verovatno i deluje ovako kao da mu je sve nešto kao neprijatno zbog, naravno on kaže da su to razlozi za to neki napadi koji sa svih strana dolaze u njegovom pravcu, ali pre bih rekla da je to taj osjećaj kad čovjek priča sam sa sobom. Halo? Dobar dan, želim, gospođo Jasmina, Agaton je ovde. Dobar dan, gospodine Agatone, izvolite. Želim, evo, javljam se samo da vam čestitam na novom broju telefona. Hvala. Na novim prostorijama. Da. I nadam se i novim slušalcima. Pa, dobro, ne odričem se ja starih slušalaca. Pa i ovi stari slušalci dok ovako klavire ovaj novi telefon. A, pa da, to treba. Ali, odmah da vam kažem da nemam nikakvih primedbi. Hvala. Mislim da nema razloga za to. Uh-huh. Svake promjene su pozitivne po meni, tako da stari slušalci, zašto da ne? Naravno. I novi telefon, novi razgovori, da li će trajati 5 minuta, 7 minuta, 10 minuta, pola sata, zavisi od toga šta imaju da nam kažu. Pa, da. A uglavnom naši slušalci imaju šta da nam kažu. Imaju, da. Tako da ja ovog gospodina ili druga želim da pozdravim i da ga zamolim da ne zameri ostalim slušalcima na razgovoru sa vama, jer sa vama je veoma lepo. Da, evo vidite, ja se sad ste me malo štresnuli, a glupo je, ja se nadam da gospodin pre vas koji se javio, da je još uvijek na liniji, jer glupo je pričati iza leđa, a sad kad ste rekli gospodin ili drugi, ja se nekako, on je zamerio gospođi Borki što je radila u vreme komunizma u nekim međunarodnim organizacijama, da. A i sam je radio na VMA, pa ne znam sad kako je on tamo došao. Pa znate kako je, putevi su životni, čudni, pa, mislim, krivudavi. A to je ono što, mi smo sve sami sebi krivi više nego ovi što su nam stvarno krivi. Pa znate što? Kad ne možemo njima ništa, ajde po sebi da udaramo, da. Ja kao hrišćanin smatram da smo svi grešni. Jesmo, naravno. I da treba da se borimo, da mi našem gospodu olakšamo teret našim dobrim delima i dobrim rečima. I našim pokajanjem, ako ništa drugo. I nema razloga da sad mi nalazimo nečije grehe, da ih iskopavamo i tako dalje. Narod, to je svaki pojedinac, ima pravo i da se pokaje. Da. Tako da u tom smislu... Da, jer pogotovo kad je reč o slušalcima ovog radija i ove emisije, jer tu se malo grešnih javi pravo da ima onih po službenoj dužnosti, jer oni slušaju i ćute, retko se javljaju. Pa svako radi svoj posao. Svako radi svoj posao, da. I ja njima lično ništa ne zameram. Naravno, takav im je posao. Želim, da, prošli put sam ispustio priliku da vam čestitam na saradnji sa gospodinom Mijom Kojićem. A, ste vidjeli kako se radio? Ja ga slušam ovako redovno u zadnje vreme i obradovao sam se kad je imao uključenje kod vas, pa onda sam se obradovao kad sam čuo da ste vi imali uključenje kod njega. Pa domaćinski mora da se vrati. Uzvrati veoma post. Mi je draga, draga ta veza i ta saradnja. Miriše mi na nešto lepo i pozitivno. I ohrabrujuće, kako da vam kažem. Biće, ujedinjujemo Srbiju. Prelepo je. Ja inače lično obožavam jug i tako. E, hvala vam. Eto, želim vam puno sreće u radu. Hvala lepo. Dobre i pametne slušalce kao i do sad. I očekujem i nove slušalce. Pa ćemo imati možda čak i o čemu i da raspravljamo više i češće. I debatno, zašto da ne, samo da se onako saglasimo nego malo i da se onako, da dođemo sami do nekih rešenja raspravljajući o različitim idejama. Pa sigurno, pa mislim Srbi smo, moramo da varničimo. Mora malo da se varniči, pa nećemo da se uspavljujemo. Tako je i ne treba zameriti. Ajde da pričamo o tim nekim
dobrim stvarima, da. Sigurno imamo pozitivna mišljenja na različiti način, a da vidimo koji su ti načini koji bi nama da. Pogodovali ovako svima zajednički. O tome možemo da diskutujemo i da razgovaramo, pa i da se posvađamo ako treba, zašto da ne? Ali ćemo se i pomiriti. Pomirit ćemo se kako god. Eto, u tom smislu želim vam još jednom puno sreće u radu i pozdravljam vas mnogo. Hvala lepo, hvala. Sve najbolje i prijatno. Hvala, prijatno. Eto, to su naši slušalci koji nam se javljaju kad treba podrška, a treba nije da ne treba, treba će nam što više podrške, jer eto, imamo tu potrebu da ne mračimo toliko što kažu klinci, nego da ispričamo i neke lepe primere i neke lepe stvari koje se događaju u Srbiji. Nije sve tako crno što kažu, evo ide bela kuga. Dobro, nisam mislila na to, nego to je nečiji aforizam, nego sam mislila na te neke lepe stvari koje se u ovom crnilu ponekad i ponegde dogode, pa eto, kao što je recimo, eto, dogodi se i poneka saradnja poput ove sa Mijom Kulićem, koja je ovako baš. Halo, imamo još jedno uključenje, halo? Halo, ja se izvinjavam, minut ću samo da ispravim informaciju. Gospodin je loše informisan, ja u životu nisam radila, ni jednu platu dobila u Jugoslaviji. Aha, moja da. Majka je da, švajcarkinja, da. Bila po braku i ja sam završila studije u Ženevi i radila sam u Švajcarskom crvenom krstu i u Švajcarskom ministarstvu inostranih poslova. E, fino što ste se... Dobila sam plaketu za moj rad od OSCE-a kao švajcarski državljanin i imam dvojno državljanstvo međunarodno, znači priznato, nemam ono da sam se odrekla, nikad se nisam odrekla svog državljanstva, naprotiv u sindikatu sam 80-ih militovala da Švajcarska uvede dvojno državljanstvo. Ako ko je slušao Radio Fokus, setit će se da sam htela da svi Srbi gde god se nalaze imaju pravo na dvojno državljanstvo, a svi Srbi koji su dobili nemačko državljanstvo dan danas nemaju pravo dvojno državljanstvo, nisu uspeli u Nemačkoj da vrate svoje državljanstvo. Eto, toliko oko toga. Hvala vam, gospođo Borka, da, to je to što smo trebali. Da bude jasnije, da ne bude zabune što se tiče komunizma i tako dalje, da. I odakle meni pristup banci podataka mnogobrojnim. I da još kažem ukratko, Sonja Biserko i Meštrović i Don Šime je stvorio, to je taj biskup koji, jer Don Šime je biskup deda od Sonje Biserko. Da, da. A ako je gospodin radio u VMA, mogao je to prepoznati, jer je taj deda veliki stvaraoc ustaške ideologije i sva simbolika Meštrovića je urađena antipravoslavno. Ako to nije jasno nekom, neka malo bolje prouči. Hvala, prijatno. Hvala, hvala gospođo Borka. Eto, tako se lepo da sve razjasniti, ali dobro, mi smo svi u zabludi i što kažu, u strahu su velike oči, pa smo ovako malo sumnjičavi, ali eto, i lepo je što kad može, kad bi nam ovi u skupštini tako svaku nedoumicu ovako sa 2-3 javljanja rešili, pa da se ne mlatimo po ovim emisijama sa ovakvim pričama koje pričamo svaki dan, nego da tačno znamo na čemu smo, kao što je to u pitanju, kad je reč o našim slušalcima. Dakle, bila je to gospođa Borka koja nam je objasnila o čemu se tu radi, a sve smo ovo mogli da čujemo i svako ko je odgledao tu video emisiju ima i na našem YouTube kanalu koje nam je gospođa Borka gostovala. Tamo smo i ispričali o tom delu radne biografije njene, tako da je to više nego jasno. A za naše slušaoce je sve ono što nam ona saopšti, bilo da je aktuelno, bilo da je nešto što je vezano za neku nedoumicu iz prošlosti, i te kako dragoceno, jer je sa lica mesta, što se kaže, informacija iz prve ruke. Dakle, malo pre neko pomenuo, prethodni slušalac, mislim da je to bio gospodin Agaton, je pomenuo tu saradnju sa gospodinom Mijom Kulićem, pa je to kao verovatno razlog, rezultat te saradnje i taj poziv koji sam dobila da učestvujem na njihovom prvom festivalu humora i satire, o kojem eto pokušavam nešto da kažem, ali očigledno da ću opet morati da prekinem, pošto imamo još jedno uključenje.
Dakle, to je bio, onako kako smo i najavili, festival humora i satire pod nazivom Slem, satirična leskovačka mućkalica. I to je jedna od onih lepih priča koju planiram da danas ispričam. Insistiraću i dalje, eto, kad smo već u ovako novim prostoru, novom prostoru, u novim uslovima, da malo povremeno i kažemo nešto lepo iz ovog naroda, nešto što se događa i što se otelo ovoj opštoj pomami i haosu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Vi ste nova lokacija? Mi smo nova lokacija. Dobro, ja sam sa stare lokacije, pa... Mi smo sad malo bliže ovoj 44. paraleli. Dobro. A to je dijagonalno od vas, koliko ja vidim. Pa otprilike tako. Aha. Što bi rekla moje lale, u šreh. U šreh. Malo smo se ušrehili, da, odavde gledano. Što volim kad neko pominje komuniste u negativnom, a drugi u pozitivnom, a garantovano kad bih pitao, a šta je to, ne bi znali da objasni. Šta je to? Tako kad neko komunizam, kaže, šta je to? A javi se neko pa ga napada lično. Aha. Mislim, to je odmah, zna se, to je, zna se čemu služi i kako. Mislim, van pameti. Uh-huh. Pominjali ste Meštrovića, onda Don Šimu, je li tako? Da, da. Sonju Biserko, koju ja ne znam kako se nje dohvati smo. Sve najgore. Da, da je ovako, aha. Ne, jeste. Nije baš za upo noći da vam pane, a? Prestravio bi se. Moram da priznam, onako kao prava muškarca, ja bi se prestravio. Eto, ko priznaje, onda poštedit ćemo ga. Samo još nešto. A ko je omogućio Meštrović to? Ko je s njim bio veliki prijatelj? Pa ja ne znam stvarno. Pa Aleksandar Karađorđević. Pa eto. A što mi nećemo da, što mi nećemo da imenujemo prve i najveće krivice? Pa dobro, zato što mi volimo da vagamo. Pa sad ko je veliki krivac? Nije bitno šta... Znači, svi su nam drugi krivi, ali eto... Ne, nego mi sad hoćemo da znamo ko nam je najveći krivac. Dakle, mi pravimo onu ATP listu kao teniseri, sad mi od ovih srpskih krivaca da napravimo listu, pa ne možete dogovorimo ko ima više bodova za prvo mesto. Ko nam je najveći krivac? Najveći krivac je srpska lakovernost, naivnost. Tačno. Vrlo lako. Da, što ovo nisu pokušali na nekom drugom mestu. Na lepa obećanja. Tu se uhvatimo ko som na bućku. Hoćete da kažete da vam danas neće biti bolje nego sutra? Da vam posla, pa svakim danom sve više napredujemo. Pa. Da, u odnosu na sutra, ali ne u odnosu na juče. Dični premijer na dve televizije istovremeno. Jao, jeste videli, valjda se telepromptuje. Pa to ne može niko osim Vučića. Pa zato on nama, zato je on nama to što nije. Svaka čast Aleksandru Vučiću. Svaka čast Aleksandru Vučiću. Jeste. Ja to sad prvi put. Tamo neki ga napadaju po parlamentu. Pa ja mislim da bi taj parlament trebalo ukinuti. Eto, to bi bila jedna od velikih ušteda u budžetu da se ukine parlament. A šta ćemo s onom zgradom? Šta da nam tamo bude? Nemojte, naći se opet ludaci koji će zapale. Aj, to što kažete. Možemo da napravimo muzej. Ludaka koji će napraviti neku štetu, a posle mora iz budžeta se vaditi tek. Možemo tamo da napravimo muzej svih srpskih promašaja. Već ima tamo slika nekih. A pa imamo razne slika. Bila je tamo i slika moga dede, nerođenog, već po dedinoj liniji. Ovaj pa se skinuli. A šta je on radio tamo kad je zaslužio da ga sklone odante? Pa ne znate ko je to, a? Ne znam. Pa zove se Milan Nedić. A oni moji deda su rođaci po... Sad kaže, vrlo bliski. Sad ćete da mi isprovocirate neke slušalce da počnu sad po Nediću da udaraju. I ode mi emisiju. Nikako nećemo da razgrnemo neku knjigu, pa da vidimo taj Milan Nedić. Šta je radio loše, a šta je radio dobro. Vi njega sad branite kao unuk ili kao patriot? Ne branim ja njega uopšte. Njega nema potrebe da ga branim. Samo hoću da jednom o tom čoveku se progovori istina. Jer ja sam bio frapiran. Ja sam napljuo onako klinački moga dedu da je to izdajnik, kolaborant i svašta. Međutim, moj dedo... Ko vam je to rekao, drug Tit? Seljak, ali vrlo mudar. I onda mi neke stvari rekao koje sam posle proverio,
i biratače. Da su švabske, da su banatske Švabe, kad su ih iz Berlina pitali, gde će da se priključe, da li Mađarima, da li Ustašama, da li Rumunima, oni su rekli Milan Nedić u Srbiji. Da. E, baš me čudi, mislim. Da li mi je to dobar izbor. A drugo, kada sam razgovarao sa jednim čovjekom koga isto istorijski strašno nipodaštavaju i zanemaraju prosto, a to je naša srpska bruka, to je Đorđe Karađorđević. Znate ko je? Da. E, to je stari sin Petra Karađorđe, je prestalo nasljednik koji je na volšeban način sklonjen, zatvoren, upropašten mu život, koga su prvo hteli da angažuju Nemci da bude kolaborant, on je to ladno odbio. I znate šta je onda bilo? Onda su ponudili Milanu Nediću, koji je morao da je bio ucenjen. I taj isti Đorđe Karađorđević, kojim sam imao čas da se upoznam, da razgovara. Kad sam mu to sve rekao, šta je meni deda rekao, on je rekao, znate, valjda će jednom istorija da kaže istinu Milanu Nediću. Meni su ponudili, ja sam odbio. Meni nisu mogli ništa. Napravili bi od mene sveca da su mogli. A njemu su mogli da pobiju porodicu. A kad ih je on pitao, a šta će biti ako ja odbijem, kaže, niti će biti Srba, niti Srbije. I to se polako neki put se pojavi na nekom... Pa to sad isto priča Vučić. Da, ali... Kada on ne bi radio ovo što nam radi, ne bi nas bilo, kao što nas neće ni biti. Ali vidite šta je interesantno bilo u vreme Milana Nedića. U vreme Milana Nedića, kaže, ekonomija počela da napreda. Pa taj isti Milan Nedić je molio isto tog Dražu Mihajlovića, koga slave, da ništa ne radi po Srbiji, već da ode u Bosnu i da tamo brani Srbije od Ustaša. Što je ovaj decidno odbio u početku, posle se pokrio, ali već bilo kasno. Sa komunistima nije mogao da... A dobro, činjenica recimo da su u Hrvatskoj četnici imali tu ulogu, bez obzira na sve što su. Ali koji? Pa ne znam koji su to bili, ali tamo su četnici štitili... Pa tamo Kninski, Da, pa ti normalno neće da ide... Krajiški, Srbiji pod... Nije bilo ni Vojvode, Šešelja, ni... Oni su, što kaže, branili svoju teritoriju. E sad, niko ne zna, na primjer, da su Šolaja i još, kako se drugi, da su oni bili u sursni četnici, nisu bili nikakvi partizani. A njih su partizani likvidirali, a ne Ustaše. Pa da, partizani su. Pa doktora Mladena, koji jeste bio komunista, pa partizani su ga likvidirali, a ne četnici. Preterivo je valjda u tome. Pa izgleda, zato što sam ja upoznao njegovog bliskog rođaka, pa mi je to što kažu, a posle se to ispostavilo kao tačno. Zato kažem, naša istorija ovoga laže ko pseto, jednog dana valjda mora malo da se govori istina, valjda će nam ona pomoći da se zalečimo od naivnosti, lakovernosti, a možda nam onda i krene kako treba. Pa, hajde da se... Gospodin Jasmina, želim vam sve najbolje. Hvala lepo. Pa što kaže, idemo dalje. Idemo dalje. Valjda ćemo danas dojačamo da budemo toliko slušani i moćni. Da postavimo pitanje našem sveznajućem, svemogućem. Kada će da uradi završni račun? Pa kad ga završi. To. Mora da ga završi, jer onda bi bio nezavršeni račun. Jer jedino država ne daje završni račun, svi ostali moraju sakriti, da je završni račun. Kako kad je narod glup? On kaže da je narod glup i šta ima u njemu sad da polaže neke račune? Pa dobro, sad tu ne greši on puno. Ne greši on puno. On ne zna da računa. Da zna da računa, on bi malo računao na narod, a ne samo na evre. Toga se ja bojim. Pa više voli evrići. Evrići? Pa više voli evrići nego narod. Mnogo volite evrići. Pozdravljam vas, neću više da vas gledam. Hvala lepo. Drago mi je kad vas čujem. I nas kad čujemo vas, bio to gospodin Šojić. A ovo je emisija bukvalno
sa novim telefonom 409-2284, pozivni za Beograd 011, dakle 409-2284. E, a ovo što sam počela da pričam, mislim ovako malo kad zađem u istoriju, pa moram i to da prokomentarišem u vezi ovih rehabilitacija, ono što je meni tu najtužnije i nekako neprirodnije je što kako god okrenemo, ispada da se to ne radi zbog ljudi, nego da bi se imovina koja je ostala za njima onako. To se tek u onom drugom, kad se prvi sloj skine, onda nastane taj, ispliva to da sad treba da se vraća i ta imovina. A narod još uvijek ne zna da li mu je taj naneo štetu ili korist, a od koristi, pa ne znam ko je video koristi od onoga što su nam nanosili. Svi ti likovi, četnički, partizanski, i mislim da su bili neki, ne bi bilo i četničkih i partizanskih, bilo bi samo jedan otpor koji bi se borio protiv Nemaca, a ne ovako kako su izveli, pa ajde sad i imovinu da im vratimo. I kad svima vratimo svoje, bojim se da ćemo ostati i bez ovog što smo mislili da je stvarno naše. Tako da je to ono što obesmisli svaku ovu akciju o rehabilitaciji. Pa neću više time da se bavim, nego da pomenem, rekoh nešto lepo. Dakle, prvi festival humora i satire u Leskovcu, Slem. Pa bila je to lepa prilika, šta da kažem, da Leskovčani pokažu i dokažu zbog čega su toliko poznati po duhovitosti, po vedrom duhu, koji pristaju u ovoj meri jedino srpskom narodu. Isto ovom narodu koji ima taj mehanizam da kad mu je teško, on može da bira hoće li da kuka ili da se smeje. Dakle, izgleda da je medicina kontradiktorna, ali jednako deluje, čak možda bolje deluje ovo zašto se narod koji ima duha, pa dakle, bude duhovit, a ne smešan, jer to je smešan ispadne onaj narod koji nema duha. Dakle, pre se odluči za ovu da se smeje, pa kada odaberemo smeh imamo i neku šansu da se očuvamo i sačuvamo sve ono što nam, od svega onoga što nam serviraju, sve ono što nam je drago. I tako su ovih nekoliko dana koliko je trajao festival Slam Leskovčani iskoristili da malo proneguju svoj kulturni identitet koji je po svojoj autentičnosti daleko poznat. U Leskovcu su ovih dana, a inače, bili zastupljeni svi oblici humora i satire, od aforizma preko karikature i poezije, pa još i na dijalektu. Lično me ohrabri svaki put kad vidim taj napor da se sačuva i očuva bogatstvo tih južnjačkih dijalekata na ovaj leskovački naročito, a nije da nije u opasnosti. Sa svih strana mu preti opasnost da ga ovi građajnerski pohodi zdudaju negde na neku marginu iz koje bi se stvarno teško izvukao ako se na vreme ne odneguje i ne odbrani od uticaja medija pre svega, pa tek onda od ostale malograđanštine koja sve što ne potiče iz takozvanog kruga dvojke ne ume da ceni. Što kažu, danima nam ništa naše nije, dok sve nam tuđe, lepše i bolje, svaki odlazak samoćom preti, ostanak nedostatkom volje. Eto, tako dođoh i ja u tu fazu da počnem da recitujem. Ne znam šta mi je, ali eto, zbog toga me je i obradovala vest da je još uvek na jugu Srbije, da oni tamo znaju šta imaju i znaju šta im je zabraniti, čuvati, negovati, ono čemu mnogi od nas i u Beogradu, na primjer, možemo samo da sanjamo, kad je ponuda kvalitetnih kulturnih sadržaja u pitanju, a da pritom budu ti sadržaji i dostupni. Naravno, toga u Leskovcu ovih dana im bilo je na pretek, pa su se čak neka kulturna dešavanja i preklapala, prosto čoveku onako bude toplo oko srca kad vidi kako nije baš tačno da je ono što je neko ispinovao odavde, da je što južnije, to tužnije. Jedna od, recimo, ponuda, tih kulturnih ponuda, dakle, bila je i festival Slam, kojeg su pokrenula dva udruženja, Poezija 016 i Leskovački klub čitalaca. Pa eto, sad se ja sama pitam zbog čega recitujem. Eto, to je, znači, ostale su mi posledice od te posete, pa sam počela ja da recitujem. Ali evo, ne preostaje nam ništa drugo nego da poželimo njima da istraju, neće im biti lako, ali šta jeste lako danas u ovoj zemlji? A nezamislivo bi bilo kad ne bismo i na ovaj način negovali, posticali ono najbolje u nama, da bismo danas, sutra
imali šta na decu svoju da prenesemo, da se ne stidimo pred decom svojom onako kako i sami gledamo, pa neki veći gledaju u neke roditelji koji se sami stide ovoga u šta su decu svoju uvalili, svojim pre svega nečinjenjem, jer ne možemo da kažemo da baš su nam i smo i bili u prilici nešto puno da činimo kako ne bismo do ovde dospeli. U ostalom, ovo čemu govorim jesu aktivnosti kojima treba da se bavi pristojan srpski svet, a ne da vodimo, pa još i bez straha, kako rekoše, neke tuđe bitke sa početka ove priče i ove današnje emisije. Za ni sami više ne znamo čijih baba zdravlje, jer dok znamo u kakvim je uslovima naše dece zdravlje, možemo da vidimo da što se tiče njihovih baba zdravlja, pa još i bez straha. Dakle, babe mogu njihove da budu bez straha, pošto imaju i diplomatske pasoše, pa mogu da se leče gde hoće. I što bismo se mi za njihovih baba zdravlje brinuli? Bolje da se ja na kraju ove priče o leskovačkoj satiričnoj mućkalici zahvalim gospodinu Stošiću, organizatoru, i gospođi Adrijani, uredniku ove manifestacije, na gostoprimstvu i na stvarno lepoj organizaciji ove manifestacije, a svim Leskovčanima da zajedno poželimo da istraju u negovanju svog dijalekta i svog duha, ma šta o tome mislili ovi što nas vuku tamo gde se ne vuče. Jer mućkalo se ovih dana na tom leskovačkom stolu, bilo je tu i viceva i aforizama i ostale satirične ponude, taman toliko da pristojan srpski svet može da dopuni baterije za sve ovo što ga čeka, a ne da ga čeka, nego i hrlimo u susret širom raširenih kanđi, što kažu. Pa hajde da i s tim u vezi ponovim novi broj telefona za uključenje u emisiju, bukvalno 011-409-22-84, dakle 409-22-84, pozivni za Beograd 011. To je taj novi broj na koji ćete od sad se uključivati u emisiju, bukvalno i u ostale emisije živog programa Radija Snaga naroda, koje vode žive ljudi za Srbiju koja živi i koja treba i dalje da nastavi da živi onako kako su je samo oni Srbi koji brinu o svojoj čeljadi znali da održe i da podrže na tom putu opstanka, a vazda smo morali da se borimo za opstanak, survivor, što kažu, mi se malo borimo, pa nas onda survaju, pa se opet borimo i tako jovo na novo, ne znam koji je taj jova, ali se ubi radeći na novo, sve iz početka. Ali lako je i ovi da sve to radi, dok eto u Leskovcu postoje i ta svest o tome da treba da se neguje i da se očuva svoj dijalekt, i dok širom Srbije svuda postoji svest o tome koliko je važno očuvati zdravom i čitavom porodicu koju eto vodaju kroz ove filtere, bilo ne ponovilo se, sačuvaj Bože. Pa kad smo već kod sačuvaj Bože, vidjet ćemo danas da upriličimo još jednu emisiju posle podne u terminu kad treba doktorka Jovana da ima emisiju Ima li nam leka. E, sada je Jovana danas u mogućnosti da bude u toj emisiji, pošto je ima opravdani izostanak za danas, onda bismo možda i čuli da koliko je simptomatično to pitanje ima li nam leka, pa ćemo eto da probamo, još uvek nismo u mogućnosti tehničkih za video emisije, pa ćemo probati radijski da izguramo na mišiće Vesna i ja i gost iznenađenja, to vam nećemo reći jer očekujemo da se iznenadite. Da ne bude kao ja u Leskovcu kad mi je Mijo Kulić predvideo da budem gost iznenađenja, ja stigla prva pa sve dočekala i sad kako sad da ih izvinim, da ih iznenadim posle. A ja navale, ja onako hoću prva svuda da stignem, tako da sam, nije bilo iznenađenja, ali dobro, bila sam gost i stvarno sam ugošćena onako kako i pa i priliči jednoj takvoj gostoljubivoj sredini kad se ode u goste. Ljudima domaćinima, što kažem, kad se dođe na prag, ne može drugačije ni da se prođe. Dakle, pre svega toga, dakle, pre nego što pređemo na to što nam se valja i duhom i telom pripremiti ovih dana, da ponovim još jednom broj telefona 011 409 22 84,
a popodne danas negde oko 18 časova možete nas ponovo slušati u emisiji Ženska snaga. Propustili smo je prošle nedelje, pa ćemo se potruditi da to dalje, da je danas uradimo u radijskom formatu, zašto da ne, mi ćemo da pričamo, pa tu ćemo čak imati i mogućnost za kontakt, uključenje. Dakle, još jedna živa emisija danas na programu. Pa evo, kažu ovako, da vidimo šta je to što smo, na šta treba da se pripremimo. Dakle, kažu ovako, vlada Srbije je usvojila predlog zakona o stanovanju. Zamislite vi to, da to mora, kako ćemo da stanujemo, da se zakonski uredi po mišljenju vlade Srbije. Mislim, kad kažu po mišljenju vlade Srbije, ne znam da li misle na Blera ili na ovog Skota ili na onog Davešporta, ali je očigledno da je vlada Srbije eto razmišljala ponovo ovim iznajmljenim sprženim mozgovima, sprženim od zla koje su isto ovom narodu naneli. Pa kaže, po tom zakonu se predviđa uvođenje upravnika zgrada. Dakle, ne može više da bude bezvlašće u stambenim zgradama, nego ćemo morati da imamo upravnika. Ovo meni zvuči kao upravnik zatvora, lajde. I kaže, taj zakon bi trebalo da se nađe u skupštinskoj proceduri do kraja meseca, kaže gradski menadžer Goran Vesić. Pa sad kad kažu da neki zakon treba se nađe u skupštini, meni deluje kao da su ga tamo zatorili i sad dok ga nađu, odmah će da ga izglasaju. Jer kaže, trebalo bi da se nađe. Pa tražite ga, hajde. A kad ga nađu, to nije problem da ga izglasaju, imaju većinu, nego će pre toga malo da se svađaju, čisto da slude ovaj narod koji ih gleda i da vode kampanje ko će da pobedi na sledećim izborima koji nisu još ni raspisani, a dok ne pređu da po ovoj predsjedničkoj kampanije za novog predsjednika, dakle izbori 2017. već se zahuktava ta kampanja. Tako da ćemo imati ovako materijala za zaluđivanje i za skretanje pažnje na nebitne stvari. Dakle, na ta njihova prepucavanja, jer na kraju će biti onako kako kažu ovi što čime i kojima misli vlada Srbije kad usvaja predloge zakona. Da nije tako, ne bi usvajali ovakav glupi zakon za ne znam koga, za upravnika, a ne zatvora, nego stambeni zgrada, da. Dakle, i to nam saopštava gradski menadžer Goran Vesić. Da mi neko objasni šta to znači gradski menadžer, baš bi volila da šta radi, premešta zgrade, stao se odavde na odavde, ili ne znam, gasi svetlo, pali svetlo, upušta vodu, imamo sad ovu elektriku, ne mora da ide ulicom i da pali fenjere. Dakle, nije ni taj, imamo telefone, pa ne mora da dobošari po gradu. Šta radi gradski menadžer Goran Vesić? Nemamo pojma. Bio je demokrata, pa je sad naprednjačka perjanica grada Beograda, eto to znamo. Dakle, demon, a prednjački menadžeriše. Ah te bruke, šta nam taj tek radi, a za debele pare koje mi plaćamo, mislim, ono kad nam kažu da baš ti plaćaš, nema pa zašto da te ujede, pa zato i nema zašto da me ujede, zato što mi to plaćamo, da ne platim Gorana Vesića, možda bi mi nešto i preteklo. I sad, mislim, plaćamo na ovaj ili na onaj način, bolje na ovaj nego na onaj, jer ako dođe na onaj, onda ćemo opet da nas poklopi neki njihov zakon koji su izglasali ovako suludo, samo ga prevodeći sa evrounijskog na ovaj srpsko-unijski. Kako god da to gradski menadžer formulišemo, zaključak je samo jedan, to će da bude još jedna globa za stanare svih zgrada, pa ako ne mogu da se dogovore ko će u vlastitoj zgradi da im bude vlast, za koju su i sami krivi jer su tako glasali, onda će da dobiju profesionalnog menadžera koga ćemo morati da plaćamo koliko Vesić kaže, a taj će pored ostalog imati zadatak i da nam bez dozvole upada u stanove, dakle ako zatreba. A uvek zatreba, znamo kad imaju dozvolu da bez dozvole, onda njima uvek zatreba kad zatreba, tako da ne bih ja to baš ovako stavljala u te uske pravne formulacije, jer ovo može i praktično da bude pragmatično. Kako je ovo kombinacija našeg jezika i ovih tuđica zanimljiva, ništa ne znači. I da nas on, dakle, može da nas isto taj upravnik koga ćemo mi plaćati, koliko Vesić kaže, on će moći da nas cinkari, kako mi izdate grlo na ovu ružnu reč cinkariti, dakle, moći će da nas cinkari kod Vesića ukoliko se bogatimo tako što primamo podstanara, kako bismo platili sve ono što mu
moramo platiti, dakle, i što se zove onako kako mu tepamo režije. Ono što dođe od režima zove se režija, znači odrezali su nam i sad mi to moramo da platimo. I sad kako ću ja da platim upravnika ako ne iznajmim im sobu podstanaru, a onda me taj isti upravnik cinkari kod Vesića i onda ja nemam za ni za Vesića, ni za upravnika, ni za režije i izletim na ulicu. To je ta mapa puta. Ne shvatam zbog čega menadžer Vesić u stvari ne bi svima nama bio taj upravnik, pa da mu njemu lepo sve platimo koliko kaže, ako nema neka proda stan pa neka plati Vesiću, jer Vesić se prvi setio, što nismo mi bili pametni da se mi setimo pa da nama plate, jer inače taj upravnik neće ništa da radi ko što i Vesić ne radi, nego će samo da se seća kad mu šta treba, kad u koji stan sme da se upadne bez dozvole, kad ovo, kad ono, i to je to što nama oni predlažu i menadžerišu preko ovog Vesića, produžene ruke, ko zna čega, a Boga mi je zgodan za tu ruku, za čas ga nataknu. E tako, neverovatan je taj način tog obrnutog pristupa kojim nas oni tobože vode u neku Evropsku uniju. Ako u tom vodanju u stvari ima neke logike, to bi značilo da je trebalo da počnu od podizanja standarda i onda bi bilo logike, a ne od zabrane pušenja na javnim mestima, na primjer. E, sećate se, tako su prvo počeli da nas vode u Evropu. Kaže, mora prvo da prestanete da pušite na javnim mestima jer toga nema u Evropi. Pa u Evropi su tad pričali da je standard, a toga nema u Srbiji. Što nismo krenuli od standarda, nego od pušenja, jer nismo svi pušili na javnim mestima, a standard niko nije imao, kao što ga ni danas nema, osim ovi koji se već ispisali srpstvo odavno svojim činjenjima i nečinjenjima, pa više i baš i briga za srpski standard. E, sad još i ovo nam snađe. Sve je to u redu, ali ono što nije u redu, to je, opet se vraćam na ovog Vesića, da li on uopšte zna gde mi živimo? Zar je moguće da su toliko odlepili od takozvanih običnih ljudi, kako nas već i pogrdno nazivaju, da ne vide kako se narod u isto tim zgradama dovija da plati sve ono što mora, kako ne bi sa sve porodicima i kućnim ljubimcima izleteo na ulicu. I sad još i ovo, preko reda, preko svake logike, i kao da tako pokušavaju da nam dodatno objasne da moramo da budemo poslušni, makoliko nam njihov redosled poteza stvara konfuziju koja nas i postiče da se ovako jogunimo, i tako mi se jogunimo, a recimo sad čovjek mora da se pita, onako kako smo krenuli s ovom emisijom, pa da je tako i završimo u 13 sati 40 i nešto minuta, jer, eto, pričali smo kad smo počeli kako nas pod parolom bez straha kuškaju jedni na druge, kako bismo im opet izdejstvovali da se vrate na vlast, a ove druge da im ostanemo na vlast, jer kao nastao je neki problem u parlamentu, pa sad kao mi treba to da rešimo. Niste nas pitali, nikad ste ga pravili, pa ga sad rešavajte sami. Ali kad smo već kod rešavanja, zbog čega na ovo niko nije rekao, hajde narode, bez straha, samo napred? Eto zbog čega, zato što se to njih ne tiče, baš njih briga o ovim upravnicima zgrada stambenih. Oni žive na Dedinju, tamo nemaju tog, tamo sami upravljaju isto kao što upravljaju i svuda. Nije to njihov ni problem ni interes da uštede na nekom menadžeru zgrade kojeg će stanari morati da plaćaju samo zato što se tako zove. Jedni imaju ključni interes ovih dana, to su Rističević. Da li je on nešto bubno, to je njihov ključni interes. A drugi imaju ključni interes taj što je Maja zaplakala. I sad jedni napadaju Rističevića zato što je lupio nešto nepromišljeno, a drugi tuguju zbog Maje zato što Maja plače. I sad mi treba da naduvamo onu Skotovu žutu patku ili da vičemo svaka čast Vučiću, pa onda jedni na druge udri, ovi što idu za Skotom i ovi što idu za ovim, aha, neću da lajem. I sad mi da ono kažemo, udri jedni na druge, tucite se Srbi za dobro žute patke i za dobro svaka čast Vučiću, a za to vreme Vesić daje izjavu zakonu koji isto taj Rističević i isto ta uplakana Maja ima da glasaju kao da je sve u najboljom redu u ovoj zemlji, pa da ovde postoje uslovi da tako nešto funkcioniše. Imali bismo i dalje predsednike Skupštine stanara, ne bi morao Vesić da nam to bude, pa još i prinudno, pa još da i to plaćamo. Tako dođo smo i do glavne muke ovog naroda, to je ta
što niko nema interes da kaže ovom narodu bez straha protiv svih koji su se ikad u ovoj zemlji na bilo koji način bavili politikom, jer dotle je došlo da su se svi oni tako iznivelisali da više čovjek i ne može da primeti neku razliku među njima. Nema tamo u skupštini i vladi nikakvog bogatstva, različitosti, samo bogatstvo, a jednako kriminalni način sticanja istog, dok je različitost u narodu. Dakle, Srbija jeste bogatstvo različitosti, njima bogatstvo narodu različitosti, to je to. A Marko Đurić, eto, i on mi sad pade na pamet kad je ovo bogatstvo i kad je ovo šta oni nama poručuju, tako nam si Marko Đurić, onomad, hvalio kako je on ponosan na svog dedu, koji je bio osnivač fakulteta za proučavanje komunjarskih političkih nauka, a koji je bio bratanac Nikole Pašića. I sad ne reče na Marko pritom da li je njegov deda možda ponosan na njega, i to zbog čega, zbog ovog kako predaje kosmet onima koji nikad na njega nisu nikakvo ni božje ni ljudsko pravo imali. E, o tome se radi, ako ćemo bez straha da pričamo. A kako je počelo, morat ćemo i od prinutnog upravitelja zgrade da se bojimo, jer će on imati ovlašćenje da nas cinkari ako smo primili postanara, ili ako smo možda nešto rekli, ili smo možda bili nasilni ako smo malo povisili to na dete, pa bi trebalo da se pozove ona služba za odvođenje dece, šta će nama deca, deca treba da idu u neke tamo bolje i srećnije zemlje, da ih izvozimo onako kako su i pokušavali ovim svojim zakonima nametnutim da nam objasne. Dakle, ako smo primili postanara, nismo plaćali porez državi koju oni dele na teritorije, pa ovima predaju ovo, onima ono i sve u redu, samo mi ne plaćamo porez na bogatstvo koje uzimamo od svojih postanara, kako bismo platili Infostan i sve ono što od milja zovemo režije. I sad citiram, kaže ovako: Zakon o stanovanju i održavanju zgrade predviđa i novčanu kaznu od 5.000 do 50.000 dinara za stanodavca ako upravniku zgrade ne prijavi podstanare. Aha, znači mi moramo sami sebe da cinkarimo. E, te bruke. Dakle, znači ja moram sama sebe da cinkarim ako imam podstanara kod ovog koji mi je upravnik zgrade. Dakle, narode, bešte u sela, nema ovde više ni... ni rod, ni pomozi Bog. Ovo se sve ide na to da sami sebe cinkarimo. E, tako, dakle, njima na dedinju ne treba upravnik, pa mogu da upravljaju ovako sa strane, kod nas. A ja recimo, ako mi pukne cev, ja ne mogu da se dogovorim sa komšijom, nego mora to menadžer Vesić da radi, da nam to raspravi, iako se nismo ni posvađali. Pa eto, kad to rekoh, imala sam i tako pre nekoliko godina slučaj, kad je upropašćeno tek renovirano kupatilo ispod našeg stana i kaže meni čovek, pa niste vi to namerno, okrećit ću plafon, nije hteo da pristane da mu platimo štetu, zamislite. E, pa to neće, tako da može kad te menadžer zgrade prijavi, pa te još i prijavi da krećiš i renoviraš, a nisi prijavio radove tamo gde treba, pa još jednom po nekom uvrnutom zakonu u uvrnutoj zemlji i tako to... šta da vam kažem, ljudi moji, prosto čovjek za bilo šta u ovoj zemlji da se uhvati da komentariše, dođe u tu fazu da se krsti i kad nije Sveti Aranđeo, a kamoli danas kad jeste. I imamo pozdrave od Boba Sotira, naravno. On kaže: a teta Jasmina, dobro, sad smo malo se onako zvanično, to je zato što smo sad u novim prostorijama, imamo novi broj telefona, pa malo Bob Sotiro osjeća strahopoštovanje, nije više Jacika nego tetka Jasmina, dakle pobuna. I ono, to je najnovija vest, Vučić u problemu, pobuna i u policiji protiv vlade Srbije, vojska ne odustaje od protesta. Pa kako to da nam se vojska buni, to je malo čudno, ali... vidite kako to sve ide u krug i onda to ne možemo shvatiti ozbiljno, jer kada isto ova država, isto ova politika od bivših i sadašnjih je stvorila ovo što je stvorila, samo da vidim, imamo ovde neku, aha, to je dobro, je stvorila mogućnost da vojska dobije sindikat. Zamislite vi to, vojska dobila sindikat, znači da im dobija, ali su one francuske polutke i ono, to je valjda bila svrha toga. A onda, eto sad, taj sindikat vojske se buni zbog plate,
to sam već komentarisala i šta sve neće da, šta je sve moglo da bude razlog pobuna, nije, a ovo jeste. Ode vam teritorija koju treba da branite, oterali vas sa granice, a vi se bunite zbog plate. Nema za vojsku plate. Mislim, činjenica da je, treba da se plati vojska, ali da bi se platila vojska, treba da se ima vojska. A mi da plaćamo vojsku koja će da ide, da se iznajmljuje evropskim borbenim jedinicama, to je malo nebulozno, pa tako neću to da... Pa onda neće da ide ni Maja Gojković kaže neće da podnese ostavku jer ona se ne povlači pred nasiljem. Zamislite, za nju je nasilje ovo što je neko opsuje mater, moram tako da kažem, a nije nasilje ovo što oni rade ovom narodu što ih gleda ovako na televiziji, ne može očima da veruje. I nije nasilje ovi zakoni koji oni izglasavaju po principu protočnog bojlera. Šta još kaže da komentarišemo Bob Sotiro, ekipa za vešanje, o loš, oho. Kaže, zbog kršenja ljudskih prava Vučiću, Nikoliću, Gojkovićevoj zabranjeno ulazak u Kanadu. Pa baš sad, u Kanadu, šta li su oni to, to ćemo morati... A, to je teleprompter, to je onaj mali Danilo što je bio Ređepović, pa je sad Daničić. E sad ne znam kojemu prezime važi, jer on to zavisi od toga da li podržava Vučića, ili je, da li je za njega ili protiv njega. Ja sam ga i dovela da mi bude gost, da vidim o čemu su to, se to radi, pa ću morati da vidim dokle to došlo. Kaže Bob Sotiro i evo s time da završimo današnju emisiju, potreja smo bogami, svidjelo nam se ovo novo okruženje, novo mesto, radno. Kaže ovako, u stvari ovo je više družno mesto nego radno jer se ovde družimo. Kaže, evo teta Jacika i ja čestitam novi telefon jer to beše geografski pojam ili novi pozivni broj ili ste kupili novi telefon ili bilo kako bilo u zdravlje da se služite. Hvala Bob Sotiro, jeste geografski pojam novi. Mislim, kad bismo se šalili ili kad bismo pitali Marka Đurića ko zna koji bismo broj dobili, a ovako smo dobili 011. Kaže, eto, lažu da u Evropskoj uniji nema pušenja na javnom mestu, lažu ima, pa onda se Bob Sotiro pravi ovde malo ovako da vidim. Moramo sad ovo unapred da čitam jer mi zvuči opasno. Kaže, ima i dokaze za sve ovo što priča, dobro, da je to laž, da se ne ustručavaju, kaže Francuskinje, dobro. Dobro, bove, možda i ta informacija nekom bude od koristi, a ja se nadam da će i nama i vama da bude od koristi, da se malo odmorimo, da predahnemo, sledi muzika onakva kakva može uvek i u svako doba da se sluša na radiju Snaga naroda, dakle, samo prava srpska pravoslavna, a i to danas. Pa još jednom da čestitamo svima slavu i neka ti je srećno Srbijo, pa čujemo se popodne verovatno još jednom tamo negde oko 18 časova. Prijatno, svako dobro, hvala na pažnji i ne zaboravite novi broj 011 409 22 84. Snaga naroda, radio koji sluša vas.